Ali, oni rade za Turke. Ali ovaj, pitanje je kakav je njihov interes u našoj, kao kažem, državi. Uh-huh. Znači, njihov program će direktno zavisiti od njihovog interesa. Ako je njihov interes propagiranje turskog, kao kažem, govornog područja, turske kulture, islamske kulture. Dolazak Turaka na Balkan. To je generalno, ja mislim, ono, pravih Turaka. Da, oni kažu povratak. Koji su povratak, da, ali to je nama dolazak novi, jer Turci su, koliko se sećam, pre niza godina proterani čak iz Bugarske. U roku od 2 dana, jasne, ako se sećaš tog događaja, pa se takozvana međunarodna javnost bunila jedno 2 dana. Međutim, otkud sad taj pritisak, mene to zanima isto, taj pritisak Turaka i Nemaca zajedno, koja je sad to sprega? Da li su oni jedni i drugi, pošto su bili vekovni, naši neprijatelji? Mi smo stalno ratovali sa Turcima i sa Nemcima uglavnom. Pa istorijski gledano, opšte je poznata stvar. I sad su oni se udružili protiv nas, Nemci i Turci. Oduvek su Nemci podržavali Turke na Balkanu i da nije bilo podrške Nemačke, Austrije, uopšte, da kažemo, Zapadne Evrope, toga ne bi bilo. Sada jesu sigurno drugačija situacija, ali ne je ništa bitno. Da, zapravo, Turska je u NATO-u, Evropa je u NATO-u, ono kako NATO reši, u principu tako i sprovode. Naravno, da bi to sproveli, potrebni su im poslušnici kod nas. I oni su to našli. Zapravo, i kad ne nađu, oni jednostavno smene te koji neće da slušaju i postave ljude koji će da slušaju. Zapravo imaju toliki uticaj da čak i to mogu da urade. U prošloj emisiji sam i pričao o tome. Kako je praktično predsjednik RRA, bivši predsjednik Cekić, koji je također ogrezao u korupciji zapravo, ali nije prihvatao strance da preuzmu elektronske medije. I oni su to za vrlo kratko vreme rešili tako što su uticali na ljude u savetu da njemu izglasaju nepoverenje. On je sklonjen i došao je čovjek koji drugačije odrađuje, naravno. Dobro večer nekome ko se javio. Dobro večer, Marko Slađa, dobro večer i tvom gostu. Da, fantastična tema, odličan izbor gosta, prosto možda je ovo tema nad temama. Pa to za nas iz medija, Boga mi, jeste tema nad temama. Da. Pa ne samo za vas, rekla bih, za i teo za javnost, pa jest. Tema nad temama. Jeste. Slušajući vas, prvo što mi je palo na pamet, to je ona 6. tačka, je li tako, Nemačka? Promena svesti. Da, jeste, 6. Šesta tačka, jeste. E sad, ako primetite da sve kanale koje mi gledamo sa nacionalnom frekvencijom, upravo imamo udar na mozak, vrši nam se lobotomija. Apsolutno. Ona... kako bih rekla, ona okupacija koju mi ne vidimo, koju je teško i sagledati zaista, je prvo na kulturnom planu, odnosno kulturološka je. Cilj je rasrbiti nas, tome služi i ovo nazovi neojugoslovenstvo koje širi nemilosrdno B90. Taj povratak Broza jeste i brozovizma i... Brozovizacija jedna strahovita. I opet, zaista, snaći se u svemu tome, prepoznati, videti šta radi Al Jazeera, šta radi B92, šta radi Pink, a šta radi RTS. Ekumenizovanje, ekumenizovanje Srpske pravoslavne crkve, što nije uopšte beznačajno, što je jako opasno. Izuzetno je opasno. Upravo udar na kulturu, udar na duhovnost. Tačno, Slađana. Tako nešto nisam videla da se dešavalo, takva lobotomija jednog naroda. Takvo porobljavanje je suptilno, ali monstruozno u svojoj samoj suštini. Pritom sede nekakve mudre glave, jel tako, u RRA, u RATEL-u, primaju ogromne novce, što bi rekao Čanak, i uništavaju sopstveni narod. Bez zrnca savesti, bez zrnca svesti, sretala se ja neke ljude iz RRA, ispada i novčanice od po 500 evra iz džepa, eto. Možda. Slučajno. Sasvim slučajno, puni džepovi novčanice od 500 evra.
grozno zvuči. To nema ni Jorgovanka Tabaković toliko lo. Dobro, ja ima. Sam potpuno ubeđena da nema ni Jorgovanka Tabaković, jer ta okupacija, ta najsubtilnija i ta najmonstruoznija, upravo treba da se uradi tako da najgori ljudi, eto, dobiju najviše novca da bi porobili sopstveni narod. Tako da u krajnjoj liniji ta kvislinška elita, kvazi elita, naravno, jer elita ne može biti kvislinška, to bi prosto bilo nenormalno. Da, nije ova elita, ne smemo ove spodobe ni zvati elitom, jer bi to bilo jako ružno, podigli bi smo im rep, a onda... I sad kažem, upravo ovaj udar na kulturu, udar na istoriju, na same naše korene s jedne strane, a opet s druge strane finansijsko porobljavanje, ekonomski udar, ja ne znam koji to narod bi mogao da preživi. Samo Srbi. I, dakle, ovo, i preživećemo. Ovo što naši političari rade zajedno sa ekonomistima, zajedno sa ljudima koji rade u medijima i u kulturi, to je najstrašniji zločin koji sam ja ikad videla. Koštaće nas mnogo, ali jedan dan svi oni, nadam se, da će sedeti na optuženičkim klupama ako ikada dođe jedna normalna, svesna vlast koja bude bila, eto, patriotski naklon. Pa moraće da dođe. To je sada, smešno je reći da ti vlast ništa bude patriotska. Slađana, to bi trebalo da se podrazumeva. Super si govorila, ja bih te molio da prosto možda formulišemo neko pitanje, jer naš gost Đuričković je, Nikola je vrlo dragocen, s obzirom na to da je radio... Hvatam, potrebna pitanja, zaista, može da čujem neke detalje o tome, to bi bilo ko su eto vlasnici, kakva su njegova saznanja, pretpostavljam da i njemu teško da dođe do imena, da dođe do organizacija, institucija stranih i domaćih, koji ovaj projekat monstruozni nad nama sprovode. Odlično, Slađo, pa, da, hvala puno. Evo, pa Nikola, ovo je baš jedno dobro pitanje na početku. Ko su uopšte vlasnici tih televizija? Evo ovako, vlasnici tih televizija i radiostanica, uopšte elektronskih medija, pošto ja to pratim, ne pratim štampane medije, su uglavnom interesne grupe koje se politički interesuju za ovo podneblje, a ne ekonomski. Zapravo ekonomska interes je toliko mali, gotovo i nemoguć, ali je politički ogroman. Tu sem Nemaca. I geopolitički. Da, pošto sem Nemaca, Turci da dođu, da. Pojavljuju se jako u ovakoj meri Turci. Dugo vremena su bili prisutni Hrvati. I to je zaista neobično i neverovatno, pošto praktično kod njih je hermetizovano sve, čak i za našu muziku, a ne daj Bože u Hrvatskoj bude neki srpski medij. Nisu se ni povukli Hrvati odavde, ja mislim da je dosta uticajni su i razne radiostanice koje emituju samo hrvatsku muziku. Pa kako kažem, to je sve samo onoliko koliko im ova vlast dozvoli, koliko RRA praktično to dozvoljava. Ima i najdrastičniji primer jeste piratske radiostanice koja praktično nikad nije bila ugašena od Republičke radiodifuzne agencije. To je Narodni radio koje imaju nacionalno pokrivanje i, kako kažem, umjesto gašenja čak dobio i dozvolu, a poznato je da Narodni radio, koji je praktično filijala Narodnog radija u Hrvatskoj, je vlasnik, jedan od vlasnika i Thompson, znači deklarisani ustaša. Znači, prosto, hladno su mu dali, znači nikakve, kod njih nema napada kao kod nas da su ovi desničarske grupe, ne znamo. Niko ne napada ustaške elemente. Ne, jednostavno, politički interes drugih zemalja koji praktično su, kako kažem, neprijateljske prema nama, bar se tako ponašaju, imaju fantastičan upliv u naše medije i ne samo da imaju uticaj kao 90-ih što su vršili to za konkretno prilično velike pare, sada su oni i vlasnici televizije, tako da ne moraju ni da plaćaju, jer recimo 90-ih za vreme Miloševića bila je poznata stvar uticaj koji su vršili direktno, znači zakupljivanjem prostora, emitovanjem sadržaja koji je bio daleko blaži od sadašnjeg, oni su praktično i upumpavali velike količine novca. Sad to više ne rade. Sada su vlasnici medija i praktično kroje, kako kažem,
javno mnjenje u Srbiji kako oni hoće. Ono što je njima primetno, najjači cilj, jeste satanizacija svake vrste patriotizma. Do te mere da se kod nas ne može emitovati nikakav sadržaj koji je nacionalan, maltene ni narodno kolo ne sme se igra. Forsira se, kako kažem, sadržaj koji je neki multietnički, neki prozapadni i, kako kažem, naročito turski, hrvatski i tako dalje, ali ne nikako srpski. Da ne govorimo za emitovanje dokumentarnih serija o ustaškim zločinima iz Drugog svjetskog rata, o zločinima u posljednjem, odnosno pretposljednjem ratu 1991. do 1995. o, kako kažem, genocidu koji je vršen nad Srbima i kako su proterani iz Hrvatske, o detaljima o tome, o ratu iz 1999. Kako kažemo, NATO koji je radio to što je radio. Znači, postoje dokumentarci koji su radili u Danskoj, radili su u Švedskoj, radili u Italiji i koji su prilično to verodostojno opisali. Zašto se nijedan dokumentarac ne radi kod nas? Zašto se praktično, bar ako se ne rade, zašto ne smiju se pustiti dokumentarci koji su radile NATO-ove i zemlje, a koje su časni i pošteni novinari. I napolju su ih i pušteni. Čak na tom zapadu koji je protiv nas. I niko se nije bunio, recimo, bunili su se muslimani i bunili su se Hrvati, zbog toga i nešto Šiptari. Da, upravo oni koji su najviše i krivi za te genocide koji su ih i vršili nad srpskim narodom, nažalost. Jeste, ali izostala je podrška srpske strane koja je trebala da stane iza toga. Napad je najbolja odbrana, to je suština. Znači, mi možemo da tvrdimo da je Thompson, recimo, kao ekstremni ustaški propovednik u Hrvatskoj dobio svoju legalnu radiostanciju. Ne, on je dobio dozvolu za televiziju, za terestrijalnu televiziju i ulazak u kabel. Dozvolu za terestrijalnu televiziju nisu nikada iskoristili, ali im je to bila, kako kažem, bitna tačka da bi ušli u kablovske televizije. Mm-hmm. I gde i sada imaju važeće dozvole i emituju. Kakav program? Jesi pratio možda nešto? Pa konkretno oni imaju dozvolu za MHC televiziju, za kablovsku televiziju. Mm-hmm. MHC, koju i nazivaju prva ženska televizija. A kako kažem, ta skraćenica MHC je Must Have Company, iza koje se krije Željko Maljak. Inače, kako kažem, on je zadužen za medije ovde u Srbiji. A i ovde je zadužen? Da, što se tiče hrvatskih medija. A koji su ovde hrvatski mediji? Pa za sada oni imaju zakupljene termine. Zakupljene termine na mnogim nacionalnim radio i televizijskim stanicama, pa čak i na Pinku. I uglavnom su prestali da se bave toliko promocijom hrvatske kulture, sad se bave ovim prevarnim SMS kvizovima. I a to su oni, Hrvati nam tako uzimaju i to malo bede i love, to je bitno reći. Postavljaju krajnje jednostavna pitanja na koje niko ne zna odgovor, ali su ne javlja, sume da ogromne, jer recimo prošle godine je MUP, kako kažem, vršio istragu. Mm-hmm. I pohapsio 18 ljudi u toj družini. Je li neko za od njih bio kratko velik vreme? Oni nisu ni istražili sve godine rada njihovu, jer oni su radili 6,5 godina pre toga. Znači, za posljednjih godinu i po dana što su napravili, a da nisu uopšte ni proverili kroz Pink i kroz još neke medije kroz koje su također radili, došli su do sume 32 miliona evra. Znači, logičnom, kao kažem, matematičkim formulama se dolazi do sume od preko 100 miliona realne sume opljačkanog novca od sirotinje, srpske sirotinje, jer uglavnom su igrali pecaju ljudi se, naivni, jadni ljudi koji su, ali da li je moguće da se ti prevarni takozvani kvizovi, to je dobra reč, prevarni kvizovi, da li se oni koriste i u nekim drugim zemljama ili je to naš specijalitet? Vidim da je to kao naše, ali da to ide ono austrijski
nemački, francuski, neki jadni naši gastarbajteri, radnici se tu javljaju. To svugde ima, samo što države u drugim zemljama to suzbijaju i daleko je pod većom kontrolom. Kod nas nema nikakve kontrole i prosto je to neograničeno. Znači, ima... A da li RRA treba da to kontroliše, sankcioniše? Jedino RRA nadležan za programski deo. Ali ne pada im na pamet. Ili su korumpirani, ili šta se više? Pa žmure na oba oka i zapušili su oba uha. Neobavešteni su, kao DSS. Mislim... Pa jednostavno se ne procesuira ništa u vezi toga. Strašno. Oni su u nekim stvarima izuzetno ekspeditivni, ali u nekima nisu. Oni verovatno bi mogli najbolje objasniti zbog čega. Pa najekspeditivniji su bili kad su... Generalno, sve se procesuira. Znači, u RRA, nažalost, do duše, se, kao kažem, prati program samo nacionalnih emitera i, kao kažem, regionalnih. Ali da li taj prevarni kviz podleže krivičnom zakoniku? Mislim, pošto je to ipak tako grozna vrsta prevare sirotog naroda, da bi to trebalo kažnjavati, ne samo RRA da ukida to, nego da prosto se velike globe plaćaju. Postoje dva načina po kojem bi, kao kažem, pravosuđe moglo da deluje. Jedan je naravno da RRA podnese prijavu protiv njih, odnosno da pokrene, da se to procesuira i da se locira, naravno da se zabrani. Drugi je način jeste da po prijavi oštećene strane MUP reaguje. I MUP je reagovao upravo na taj način pre godinu dana. Ali nešto malo je pokrenuto. Međutim, da, vrlo brzo je to sve zaustavljeno i prekinuta istraga. Protiv nekih lica se vode neke postupce, ali su svi na slobodi. Ja vidim, recimo, upalim Pink, na sred Pinka prvog programa to. Prevarni kriz. Ima na mnogim. Ko je kriv za to? Da li Željko Mitrović koji je to dopustio ili onaj koji je to... Željko Mitrović ima zakonsku formu da on to može da pusti. Znači, praktično... Koju zakonsku formu, po Bogu? Ima, kao kažem, prevarni kvizovi imaju legalne licence za ulazak u kablovsku televiziju i verovatno imaju zeleno svetlo. Ali nije ovo samo kablovska televizija. Jer gledajte ovako, u principu takva vrsta sadržaja kad se pojavi, ona se u RRA registruje vrlo brzo, jer praćenje programa Pinka zaostaje možda dan do dva dana. Znači, ono što se danas emitovalo bit će sigurno, kao kažem, pregledan sadržaj ili sutra ili narednog dana. Sačinjava se izveštaj odmah, jer naravno prevarni kvizovi se uvek sačini izveštaj, bar na nivou analitičara. E sad, taj izveštaj analitičara, on ide na višlju instancu kod samostalnih medijskih analitičara, a kasnije posle ide na savet. I tu se odćuti. Da čujemo samo neko koji je na vezi. Dobroveče. Dobroveče, Snežana ovde, pozdrav. Snežana, pozdrav vama. I vama, vama isto i vašem gostu. Ne znam, je li tema samo mediji ili mogu bilo čemu da pričam? Pa nemojte o bilo čemu, ajde da sad se nekako... O GMO hrani. Nemojte, molim vas, to mi je više muka od GMO hrane, neću moći da jedem. Da napravim vezu, znači sa medijima... Odustajemo od doručka, ručka i večere, znate šta? Ne, znači u našim medijima se uopšte ne može čuti o tome. Ma kako, pazite da vam ja nešto kažem. Mislim, taj GMO mi se smučio. Moraću da... E, da, ali zaista gubimo vreme, gubimo dah, radi se o jednoj velikoj prevari. Sad ću vam reći, Snežana, sa dopuštenjem vašim, da bismo mogli da prosto kanališemo stvar. Uopšte nemam nameru da razmišljam o GMO-u, jer je to stvar koja je posledica našeg ulaska u Evropsku uniju. 2025. Da, u 2025. ili 2035. Dobro. Znači, ako budemo išli ka Evropskoj uniji, GMO nam ne gine. Ako ne budemo išli ka Evropskoj uniji, onda nam GMO može da gine, ali ako se mi budemo sad bavili dezinfekcijom, dezinsekcijom i deratizacijom pacova, bubašvaba i raznih drugih stvari, mi nećemo saznati suštinu. Nama se pojavljuje televizija Nova,
na kojoj ćete vi moći u prvoj emisiji da vidite Sulejmana Novog. To je Hrvatska televizija, jel? To nije više ni Hrvatska, to je... Ne, pa niste pratili onda, Snežana. Nisam se uključila na vreme. E, pa dobro. Onda bih vas molio da poslušate šta ćemo sve da pričamo, jer ovo je vrlo ozbiljno. Ovo je i Nemačka i Hrvatska u sprezi, ovo je i Turska i Nemačka, ovo je RTL i ProSieben, ovo je katastrofa. I šta ćemo da uradimo? Pa da ćemo samo iz dana u dan da pričamo ili da nešto preduzmo, pošto oni ostvaruju svoje ciljeve. Eto, tako pitajte, to je već ozbiljan razgovor, da pitamo znači o tome. Mi sve to znamo, pametni ljudi, pametnim ljudima je jasno šta se u ovoj zemlji radi. Ajde da se oslobodimo te tursko-nemačke diktature, jeste. Ništa, eto, poslušajte malo ako nemate pitanje za Nikolu Đurđević. Ne, samo eto i za Pink isto, katastrofa, trovanje naroda, skretanje pažnje sa važnijih stvari, bitnijih. Naravno, pa Pink je najgori mogući bio ispirač mozga od početka. Srpska televizija. Jeste, čuvena srpska. Tako zvana, da. Prva srpska, to je prva turska. Da. Da, ali... Turska, Hrvatska, kako god hoće. I Hrvatska, jeste, i pravo ste. Hvala, Snežana. Hvala vama, prijetno, pozdrav. Da, pozdrav. Javite se, naravno, stvarno ne mogu više, i meni je taj, ne znam da li ti imaš, Nikola, averziju prema tom GMO-u, jer sad je neko pronašao način da učutka svaku borbu protiv ozbiljnih neprijatelja ovog društva, time što ćemo se sad bakćati oko GMO hrane, izgubiti gomilu vremena i strašno dragoceno vreme i nećemo uspjeti da analiziramo ove prave teme. Dobro večer. Halo, izvolite. Je li ovo Snaga naroda, sad emisija trenutno što se jeste, vodi u vezi, tako je. Medija? Jeste. E, pa htio sam da jedno pitanje u vezi medija evropskih i srpskih i odešavanje relacija Ukrajina. Odlično, odlično. Evropa i samo ugasite, molio bih vas da ugasite radio, odnosno stream koji slušate, da bismo mogli da preko telefona razgovaramo ozbiljno. Eto, samo me slušajte u telefonskoj slušalici, a ne na radiju, to vas molim. Jer imamo u pozadini, čujemo radio stream. Ok. Znači, šta ste hteli konkretno pitati? Interesuje me... zašto mediji evropski ne govore ko je ukrajinska opozicija i koja je vodeća partija ukrajinske opozicije koja trenutno pravi to stanje u Kijevu i zašto se ne kaže da je ona bila za vreme Drugog svjetskog rata, da je to ista stranka koja je za vreme Drugog svjetskog rata bila kolaborant Hitlerov i prišla je Hitlerovoj strani protiv Rusa. Tako je, to je tačno, ali sad možda bi to mogu... Da, slušajte, evo Nikola će probati da vam odgovori na ovo pitanje, da. Koje je vrlo tačno primećeno. Definitivno mediji ni u Evropi, niti bilo gde nisu nekontrolisani, odnosno da rade po savesti novinarski nepristrasno. Ja ne znam da li postoje takve medije generalno. Pa u Americi bilo nešto gde... ima, da. Pa... U Americi postoji nešto, u nekoj meri, da. Ne sasvim. I to je više možda pojedini novinari koji dodiruju te tabu teme. Mm. Tabu teme u Nemačkoj i u, kako kažem, evropskim zemljama su takođe delimično dodirnute, za razliku od naše zemlje u kojoj su tabu teme. Ona ne sme jednostavno, da, totalno je blokada, jednostavno novinari se jako puno plaše i za vrlo malo odskakanje u odnosu na kako kažem, traženu medijsku politiku, oni bi bili lako diskriminisani. I u stvari udaljeni, izgubili bi posao. Tako da, mislim da treba pre svega da se fokusiramo na naše medije koje su u najgoroj poziciji. A koliko ja pratim to, u zadnje vreme uglavnom su se orijentisali na to da mi izgubimo našu nacionalnu identifikaciju, pre svega, i da se sve što ima veze sa patriotizmom optuži za kako kažem, nazadno desničarenje, za fašizam, čak fašizam. Sve moguće negativne
kao kažem, predznake. Pazi, kad prepisuju... nas Nemci malte ne zovu fašistima, mislim, Nemci, nas Srbe, koliko se to izokrenulo? Pa nas, generalno, na Srbima su stalno, pa i u posljednjim ratovima vršili genocid i nas optužuju za genocid. I to je baš onako... Definitivno, odvredno. Sve to zašto nas optužuje tabu tema, kao što je tabu tema i Srebrnica, koje takođe ne sme u našim medijima ništa se progovori i uglavnom jedino što može jesu neka izvinjenja. A dok se niko Srbima da nije izvinio. Znači, ne postoje nikakve, sa njihove strane, gde bi itekako trebalo, znači, Srbi praktično nisu imali pravo ni da se brane. Druga stvar, niko za zločine prema Srbima nije odgovarao. Nigde, nije u Hagu. Pa i ove, kako kažem, Šiptare koji su bili osuđeni pravosnažno za najteža moguća krivična dela i ratni zločin. I vađenje organa, i to je dokazano. Su iz srpskih zatvora, da. Pušteni su naprasno. Znači, jednostavno stiče se utisak da je zločin, svaka vrsta zločina prema Srbima dozvoljena, a da odbrana Srba i kako kažem, srpski patriotizam nisu dozvoljeni. To opet ide na dušu našim medijima, znači i RRA posebno. Dobro večer. Dobro večer, želim vama i slušaocima kao i gostu. Ovde Borka Milankov. Imala bih tri kratka pitanja. Prvo da čestitam, prvo jednu informaciju da čestitamo sa ovog radija Ruskoj Federaciji 20. godišnjicu referendumskog ustava koji je najbolje i odbranio Vladimir Putin i Kusturici što je svečano pozvan u Moskvu na koncert. E sad da se vratimo na pitanje koje se tiče vaše goste, verovatno zna, to je da najkraće rečeno, ja sam konstatovala da smo dali oružje da nas ubijaju ko glinene golubove. Mislim na medije. Jer prosto mi nemamo zakon o privatizaciji medija, ali zato privatnih medija ko pleve. Podrazumevam da je to neko oružje koje je dato nekome, upravo ovo što ste malo pregovorili. Pitanje bi bilo kako je moguće da bez zakona o privatizaciji medija, evo konkretan primer, 83. mi smo proizveli 8.500 sati na televiziji našeg programa. Mi sad prepisujemo i naplaćujemo sami sebi što smo prepisali. A to je sve bezakonito? Bezakonito. Nedavno smo gradili Avalski toranj, tu sad sede neki privatnici. To smo pravili da bismo imali gde da se tornjamo. Baš tako. S druge strane, pogledajte Pink, on ima satelitski pristup još od 90-ih, a RTS navodno mora da zakupljuje satelit. Pokojni Tijanić, kad je to rekao rasejanju na kongres, na konferenciji u junu, mi smo svi vrištali od smeha, jer prosto naša država je dobila satelitski prostor na Hotbirdu i na Astri, ali to koristi Pink. Hotbirdu, da, dobro. Programa. E sad poslednje pitanje koje je isto bitno zakonski. Vi imate pravo za kampanju kao posmatrač izbora jer vi ne podležete zakonu medija. U Srbiji ne postoji zakonski definisano jer ne važe. U zakonu nam ne važe dokazi koji dobro, su... šta je konkretno, da. Borka? Šta konkretno je tačno da vaš gost potvrdi ili da. Negira ove moje aha. činjenice dobro. I da nam kaže nešto šire, kako RRA može da naplaćuje. On je upravo ukazao na to društvo ograničenih odgovornosti. Prosto je apsurd. Mi nemamo zakon da se stvori društvo ograničenih odgovornosti. Da, znači, svojina od 48. beta, RTS, antene, strateške, ne strateške, to je sve naše, to je javna svojina. Kako yes. sad da neko naplaćuje nešto naše, a da nigde ne prikazuje i da to prodaje? A nama okay. prodaje maglu da ćemo plaćati ili ne. Šta, da plaćamo ono što smo stvorili u posljednjih 70 godina, van pameti. Dobro. Hvala, gospođa Borka, vi ste vrlo upućeni, vidimo odmah da ste... da verovatno i radite na državnoj televiziji i stvarno nesporno je sve to što ste rekli. Kod nas postoje neki zakoni i oni se takođe ne poštuju. Recimo zakon o
kako kažem, elektronskim medijima, ovaj, se skoro uopšte ne primenjuje. Znači, primenjuju se možda neki delovi, segmenti koji su možda korisni i trenutno politički interesantni, ili čak možda marginalni, i da se samo izigrava, kako kažem, da se nešto radi, bar u Republičkoj radiodifuznoj agenciji, koja je jedina nadležna za, za programski deo elektronskih medija. A što se tiče privatizacije državnih medija, ne postoji zakon, verovatno ne postoji dobra volja da se takav zakon napravi. Kad nema ni potrebe, je li tako? Pa ne, to... najlakše je praktično raditi bez zakona, pa jer onda nema šta da poštuješ. Ništa nije definisano, može kako se god hoće. Inače, i ovaj medij zapravo je totalno izvan zakona, i za ovaj medij također ne važe predizborna ćutnja, jer praktično, kako kažem, zakonski vi ne postojite. Ne dodiruje, da. Vi ne postojite. Jednostavno... Malo teže da ne postoji, ne. Ali da... Postoji, ali nije definisano. Hoćete vi, nama... Nije definisano, znači praktično da, ne može se primeniti nikakav zakon postojeći na, na ovaj radio koji praktično ne postoje. Ne postoji regulativa. Dokaz da postojimo je i specijal okupacione hronike Izbori na Voždovcu i u Odžacima u nedelju 15. decembra od 18 časova pa sve do rezultata lokalnih izbora. U studiju sa Dijanom Miloševićem bit će više stručnih političkih komentatora sa kojima ćemo pratiti izborni proces iz časa u čas. Saznajte pravovremene istinite informacije o izborima na Voždovcu i u Odžacima, vaša snaga naroda, znači u nedelju budite uz nas u 18 sati. Dobroveče nekome sad. Dobroveče. Dobrodošli. Dobro. Vladimir Petrović ovdje iz Unije Monarkista. Izvoli, Vladimire. Srećna slava svima koji slave Svetog Andriju Prvozvanog, a želim i srećnu slavu Kraljevskom domu koji slavi svoju krsnu slavu Svetog Andrija Prvozvanog. Dobro. Želo bih da pitam vašeg gosta kako komentariše to što je RTS vlasništvo svih građana Srbije, a dividendu od reklama ne isplaćuje nikome. A na to imamo svi pravo, a to što su oni prodali bud zašto njegove, nekome je njihov problem. Ovo je dobro pitanje. Da. Ovo je odlično pitanje. Miroslav beše, jel? Kako beše? Da. Molim? Kako beše ime tvoje? Vladimir Petrović. A Vladimir. Vladimire, je li to sve bilo od pitanja? Pa, dobro, ajde, slušaj nas, važi. Pa, to je uopšte paradoksalno, jer oni kao javni servis ne bi ni smeli da imaju reklamu. Ukoliko su, kako kažem, plaćeni od strane ovog naroda na način koji je čak protivustavan, jer, kako kažem, prosto, ako želite neku robu da kupite, vi imate, kako kažem, da li hoćete ili nećete, ovdje nema te mogućnosti, ovdje morate... Ne možeš da biraš. Ovo je roba koju ne možete da odbijete. Nemaš izbor. Da, nemate izbor. Čak i ako vi ne gledate državnu televiziju. I da nemaš televizor. I da nemate, morate da dokazujete da nemate, da. I da se vrši, kako kažem, ekspertiza, malte ne. Jednostavno, prosto je nevjerovatno da oni ne poštuju ništa. Ukoliko su javni servis i ukoliko ih i država finansira ili ih mi finansiramo sve jedno. Znači, oni ako se dotiraju iz budžeta, opet ih plaća narod ove zemlje. Ali, kako kažem, oni koriste sve moguće načine i da zarade i kroz, kako kažem, reklame, marketinški, da naplate i kroz račune za struju, također iz budžeta uzimaju a i iz kablovske, pretpostavljam, pošto mi koji plaćamo kablovsku također plaćamo i RTS kroz tu kablovsku. Pa to je veliki znak pitanja, jer ja mislim da kablovske ne plaćaju nikome ništa. Aha. Jer kablovske su jako interesantna tema koju također treba ćemo da kasnije da možda da, nekoga da. Uključimo jer neko se javio. Dobroveče. Halo, halo, dobroveče, Erdoganović je ovdje. O, mladiću, kako ste, vi ste pravi Turč, mislim, zagovornik ovih Turaka. Pa, zato se javljam, teško mi pada kad napadate Turke, a oni su samo u ovoj godini operisali 500 Srba i spasli od smrti.
mislim, što srce, što ovako. Ali dobro, ajde, teo sam da se upozorim da danas petak, 13. I ništa mi se još nije loše desilo danas. Vidi petak, 13. čoveče, pa gde mi reče to sad? Pa zato ti kažem, jer slušam što znači... se užijam u vašim zabludama. Prosto ne mogu da verujem, a pošto sam ja nekako tvoje godište, malo sam mlađi, ja sam bio po istočnoj Evropi tih 70. godina, što kažete, Srbije je teško. A šta mislite kako je bilo Rumunima, Bugarima, Mađarima? A ja znam, pa šta ja kad sam išao u Rumuniju da švercujem one sport, cigare i Coca-Cola? Pa, carinik rumunski kad je vidio beli hleba, držali smo nazad na staklo, onom kad je vidio, on je seo čovjek na zadnjicu. Kaže, jesi i ti švercuo u Rumuniju, ovo što smo, ono sport, cigare, one, pa... Pa, femi... Jok, ti si. Jok, ti si, pa jesam i ja. Orasi, sećaš ono u Temišvaru, Orasi, pa, da. Ona... Pa satove, one satove zbuvljaka što zvone, ono ti pustiš, ono sviraju. Te... Čovjek se obogatio, bre, iz Trsta prodavao one pozlaćene lančiće, to je bio hit. Eroganoviću, kaži ti nama, jesi ti za to da nas Turska okupira ponovo lepo, normalno? Pazi, oni nas smatraju kao deo stanovništva i da oni kažu, oni hoće da se vrate na svoju teritoriju. Ja tu ne vidim ništa sporno, čovječe, pa ja sam ti sad rekao, 500 ljudi otišlo se leči u Istanbul, imaju neki čuveni, neki nož, laserski, ma nemam pojma, nije ni važno. Divno. Nego ja hoću da se hvala i imam 100 kanala. Šta bi bilo da 500 Amerikanaca mi izlečimo i da okupiramo Ameriku onda, je li tako? Je li bi to moglo tako? Demokratija je za mene da svako ima pravo na svoju zabludu. Ja samo znam da imam preko 100 kanala ovih kablovskih, a pošto imam i satelitsku antenu, znači mogu da vatim šta hoću. I ništa ti ne vredi. I ništa mi ne vredi, ništa ne mogu da ubacujete tu recimo i Thompsona. A ja mislim da je čak i Palma vlasnik neke televizije. I ja gledam Jagodinu, tu Palmu Plus i ono Oliveru Miletović, sasvim lepe emisije ima. Ove, kako se to zovu? Pa gde isto... Obrazovne edu, tako je. Isto za zabludele, je li tako? Isto, obrazovne za zabludele. Tako je, prijatelj. I samo bih pitao za Sloveniju, pošto sam ja nekako emotivno vezan za Sloveniju. Eno, oni žive sad u Evropskoj zajednici među 500 miliona stanovnika. Ali nekako se nisu odrekli da pevaju one popevke i tamo. Kakva li je tamo televizija? I moj drugar sad kad je bio na odmoru kod njih, oni mu na srpskom kažu, spakuju mu normalno lunch paket i kažu sreća vam put. A ovde kad dođem na našu pumpu, ovo mi ukrade benzin da mi skine gumu. Može ti skine i zimske gume, pošto se... Da. Nema ni Toma zimske gume, hoćeš ti da... Da pitamo neke ozbiljnije malo pitanja, pošto se gospodin razume u to. Ajde. Recimo za te upravne odbore u RTS-u, čuo sam za nekog pokojnog Nikšu Stipčevića, akademika, bio je upravno odbor u Padule, Savić, tako dalje. Pa Boga mi, ovaj otac demokratije... Ne kaže se Dule Savić, nego kako meće Dule Savić. Kako meće. Pa i onda je otac demokratije, beše, kako se zove ovaj... mladosti. Mićun. A tog Nikšu Stipčevića više nisu teli da prime za ambasadora u Rimu, odnosno ne u Rimu, nego u Vatikanu, kaže, suviše visoko na masonskoj hijerarhiji. Zavisi ti, šta će sad masoni u našoj akademiji nauka? Oni su ga, otpapili su ga u Rimu. Ale, šut kata. Otpapili su ga. Pa, je, da. I sad, ja sad slušam ovde, ne znam šta da kažem. Znači, ne valja nam zakon, da li da menjamo zakon, da li idemo u Evropsku uniju, da li da se okrenemo u Euroaziji. To bi volio da čujem šta će da mi kaže. Misliš u medijskom smislu, ja? A dok je radio za njih, ništa mu nije falo. Normalno sad kad više ne radi, sad drve i sad kamen. Mi kaže da, upravo će da ti... I zato što sad mi ne potpadamo pod zakonsku tu regulativu, ja sad sve građane pozivam da iziđu u nedelju na izbore i da glasaju za novu snagu, za Dveri. Pa dobro, mislim... A sad ako me sad prati Udba, ja ne znam šta da kažem. Pa jok ne... Braniću se čutanjem. Pa jok ne pratite Udba. Udba te prati ceo život, sad neće te prati. Mislim. A ne, ako me uhvate, da se branim čutanjem, da zovem advokata Borivoje. Mislim, ne znam šta bi vi preporučili. Bora Borović može jedino da te izvuče, on je, da. Ali da te izvuče onako kao voz. E, verujte mi, zaista petak, 13. Da. Osvežujte mi, da. Ne, čekam, šta će mi se desiti, nešto loše, ali... Neće, viš da si, ti si dobar. Ti si dobar čovjek, tebi ništa loše ne može da se desi. Nemoj to, jer pazi, naš narod kaže dobar i lud da su dva brata rođena. To su mi sad uvredio što si mi to rekao. Pa dobar i lud, ali ti kao lud, bolje je da budeš lud nego zbunjen, na primjer. Zamisli da si zbunjen. Tako, volim da slušam te priče, neke malo, pričajte mi malo ti vrhovi
da li su nekim tajnim organizacijama, da li rade za neke strane službe. Hoće da te lažemo. Hoće da te lažemo još malo. Pa ja obožavam da gledam onu Hurem, posebno kad počne da igra onaj Trbušnjak. Jer rekao sam ti juče, ja se setim Malog Radojice, on je rizikuo čak i svoj život kad je ona lepa Hajrija počela da igra. Ti nikad nećeš, očigledno nećeš ovaj priznati te gej parade i to. Ti si deformisan ovaj hetero... gej, pa ajde da sad pričamo ko je ti gej političar, pošto je meni... Nemoj popular... beži, nemoj pusti... Ja najviše volim Palmu, ti znaš da on ima onu frizuru koju ja najviše obožavam. Jeste, a on ne može da vidi, on kaže... Tako da bih vas zamolio da nam širite malo svest, zaista sam zbunjen, evo idu ti prolećni... Palma je bre, pazi, kad je Palma kupio žirafu, doveo mu je žirafu... Ima neku kintu, uložio bi neku privatnu televiziju, još ako bi se Rusi malo angažovali, pa da stvorimo neki kontrablok. Čudi me, recimo, ajde mala lekcija iz istorije, kad su komunisti počeli da vršljaju ovde pre rata, onda je Stalin koferima slao pare ovde za pomoć njima. Joški Brozio. Pa što ne daju sad neki dinar da otvorimo i mi neku, recimo, rusku tu televiziju pa malo da propagiraju to? To je odlično pitanje. Hvala ti, Erdoganoviću, a nemoj Palmu... Ja ti prijavljujem da primim pare, evo, prvi kao ruski agent. I možeš, što se mene tiče, možemo i ti i ja zajedno da se prijavimo. E, ja volim ruskinje, a znam i ruski. Znaš gde bi mogli da se prijavimo ti i ja, dobro bi prošli. U neku novu srpsku udbu, pa da radimo ko ljudi. Pa da, tu možemo, nego mi sad neće slučati u legiju stranaca, da idemo da ratujemo. Nemoj, kakvi u legiju. Znam ruski, pa njumajem sve, pozdravljam vas, užijem u vašem divnom razgovoru. Hvala. To je luđe, sve je bolje. Pa jeste, mislim. Bolji ste od carape. Vidi ga, barama, čekaj. Vratit ću ti. Sa verom u Boga za krš časni, slobodu zlatnu, ja vas pozdravljam. Živ bio je, Dragoviću, hvala. Živjela golema Srbija. Golema, pogolema. Na govorna tamanata. Vidiš, ovdje treba sad iz ovoga izvući zaključak da ono pitanje glavno koje je bilo u stvari, možda načnemo ponovo, da li je moguće da naša divna radiodifuzna agencija da neku dozvolu i nekoj ruskoj televiziji ovdje. To je suština. Da vidimo kako da pariramo ovom uticaju zapada i ovoj novoj televiziji. Pa zavisi od dva koeficijenta, a to je pre svega novac i politika. Znači, ukoliko politika, zvanična politika, jeli, ove zemlje, nema ništa protiv toga da taj takav medij se pokrene, onda je neophodno samo izvesna količina novca koliko plaćaju i svi ostali da bi dobili takvu dozvolu. Rekao si ako nema, a ima. Ima, ako ima, onda praktično verovatno ta suma bi morala bude značajno veća. Znači ima pedera, nema love, mislim, to ono stari što se. Da, što se tiče inače, kao kažem, mojih aktivnosti unutar RRA, oni su intenzivno bili bar u pokušaju da budu regularni i po zakonu. Znači, praktično mene niko u RRA nije mogao da natera da radim izvan zakona. Nisi bio i da ne radim svoj posao kako treba. Ali, kao kažem, prosto je na drugi način, tako što jednostavno što nam nisu dali predmeta, recimo konkretno za gašenje Ustaškog radija, prevaranskih kvizova i toga. Pošto nam te predmete nikad nisu davali, i godinama smo mi to čekali, čak smo i pisali izveštaje i tako dalje i forsirali da se to uradi, pošto realno to sve može se završiti za nekih 3-6 meseci. Konačno smo nakon možda 3-4 godine dobili prve papire na osnovu kojih smo mogli da ugasimo taj radio. I u prošloj emisiji sam to i pričao. I mi smo dobili adresu koja je više nije aktualna. I rečeno nam je, ako ih ne nađemo tamo, da sačinimo izveštaje, se vratimo nazad. Što nije po zakonu, i pošto je to bio usmena, kao kažem, direktiva, to nismo usvojili. Uradili smo kako smo dobili napismeno i taj radio smo zapravo zapečatili tamo gde god se nalazi. Samo. Ali, šta se desilo usled toga? Prvo, praktično nisu mogli ništa da nas procesuiraju, odnosno da nas kazne, da nas manje platu zbog toga, pošto smo radili po zakonu. Ali oni su prosto ugasili službu.
Tako da, praktično posle toga više... Ajde da se ne lažemo, Nikola, ti nisi bio podoban u RRA zato što si bio srpski patriot. I što nisi pa mogu ja da menjaš svoje... Pa ja se inače svoje... čudim kako sam uopšte dobio posao tamo. To je zanimljivo, da, o tome treba pričamo. Da. Pa evo ovako, nije to bio problem ranije za vreme Cekića. Cekić, ja mislim da nije dozvoljavao političko uplitanje unutar RRA i radio je taj posao kako je radio. Znači, niti ću da ga hvalim, niti ću da ga kudim, ali u odnosu na sadašnju... Iza njega je stajao Dobrica Ćosić preko Svetozara, profesora Svetozara... Marković. Nije Marković, on je umro, Svetozar, sad mi je stao mozak, da ga nikad nije ni radio. Koji je bio u stvari savjetnik Dobrice Ćosića, setiću se njegovog prezimena, pretpostavljam da mnogo naroda to zna, i on je bio jako uticajan na, odnosno uticao je potpuno na, na ovaj Nenada Cekića. Ja Cekića znam kao jedno vreme prilično časnog čoveka, u smislu da je bio ozbiljan profesor filozofije i čovek koji je bio u Radio Indeksu, koji je imao i držao dosta, hrabar u kritici pojedinih gluposti u komunizmu, ali je postao podoban i ostao to, međutim kasnije je i on zasmetao, a ti si direktno čovek koji je bio baš ovaj nacionalno orijentisan i pretpostavljam da je tebi smetala gomila stvari gde su Hrvati jači medijski od Srba ovde, ili možda grešim. Pa jeste, sigurno. Tako bi trebali da budu svi Srbi orijentisani, ja bar mislim. I prosto ako vi radite posao u kojem treba da radite po savesti i u kojem vam je prilika da ispravite greške i nepravde koje se vrše u ovom narodu, prosto je, kako kažem, nezamislivo da delujete drugačije, naročito da to radite za platu. Zapravo, u samoj službi izvršenja, koja inače treba gasi medije koji su, da kažemo, bez dozvole, piratske, i one koji izgube dozvolu po zakonu, postojala dobra volja da se to radi nepristrasno i da se radi kako inače bi trebalo se radi. Znači, praktično mi smo i locirali, imali smo i opremu sa kojom smo mogli lociramo takvu vrstu piratskih radija i ovih sa prevaranskim kvizovima. I, i kako su oni tebi saopštili to da ti baš nisi podoban da dalje radiš? To me zanima, to su prosto neki detalji. Pa evo ovako, njima nije odgovarala kritika. Zapravo, ja sam pokrenuo sindikat unutar RRA i čak 25% zaposlenih u agenciji je ušlo u taj sindikat, što je izuzetno veliki procenat, i to govorim za nekih 3 dana koliko smo mi prikupljali članove. Taj sindikat je formiran uz strahovite pritiske, kako kažem, koji su vršili izvršni direktor i zapravo vladika Porfirije preko izvršnog direktora i još preko njegovog vozača i nekih ljudi. Bile su takve pretnje zaposlenima u smislu da će izgubiti posao i sve moguće, da. Tako da uspeli su da pokolebaju otprilike 1/3 ljudi. Mene naravno nisu pokolebali, ali sam u roku od 5 dana od osnivanja sindikata dobio otkaz. Zapravo prvo privremeno udeljenje, pa onda Znači, i to je način otkaz na koji se radi tamo. Znači, radiodifuzna agencija nije ništa časnija od drugih organizacija i agencija koje ovde ne vole prosto naše nacionalno biće srpsko. Mi možemo da kažemo, da li možeš dedukcijom da zaključiš da RRA ne želi Srbe u svojim redovima? Malo je glupo pitanje, ali... Ja mislim da oni nemaju nikakve emocije u tom smislu, nego jednostavno da je takva direktiva i da je... Pa to poslušnik možeš da... Da je interes takav da tako rade. Znači, da je drugačiji interes, onda bi sigurno bili drugačiji. Praktično, oni se ne rukovode bilo čime, znači, patriotizmom daleko od toga.
Da, ono što je prisutno, jedino interes, ono što je tamo znači aktuelan, zapravo to je agencija koja ima ogromne prihode, koja je čak vrlo teško potrošiti. Ali ovaj, ako se ne potroši sav novac, onda bi praktično išao ili u kinematografiju, što je po zakonu bi trebalo, znači pa bi mogla se naprave neke serije, ali ne kao što ova koja je urađena ovaj, o Ranogorskom pokretu, koja nema veze, ovaj, koja je praktično komunističko viđenje ovaj, svega toga, nego bi moglo se uraditi nepristrasno, znači onako kako jeste po istorijskim činjenicama. Ali toga neće biti dugo. Dobro veće. Halo. Halo. Izvolite. Koji sudan gledam, to je te. Nemoj, daj mi je nekog starijeg, molim te. Koji? Nemoj, da mi podmećete decu ovde, nemam vremena da se bavim, nije ovo, ovaj, nije ovo dečija emisija i ovaj, to tamo negde kad budete, ugasi, skinje ih, nećemo s decom, maloletni, nećemo da manipulišemo decom i da. Ovaj, ne, nije u redu ovaj, to što radite, to nije dečija emisija, ma naravno, ma ne, mislim, možda njima i liči da je ova emisija na malo deco, ja znam šta je poruka njihovih roditelja, ali nemojte to, nemojte. Znači 3615361 je naš broj telefona. Mi smo ovde ovaj, da pričamo o stvarno ozbiljnim stvarima, dolazi nam ta nova televizija i ona će da nas zamaje još jedno vreme. Ali ono što je opasno i čudno, to je taj Jocić koji je bio direktor te prve, pa će sad odjednom biti direktor ove, pa će verovatno biti direktor i CNN-a kad uđe u Srbiju ponovo. Jedna stvar me zanima, možda si to pratio, da li je ovaj, ova prva turska televizija zaista naslednik Foxa u nekom smislu ili, ili ne. E da, idemo odmah, ovaj, neko iz Minhena zove, dobro večer. Dobro veče. Izvolite. Dobro veče. Evo, slušam te vaše ovaj, o medijima, pa bi samo jednu informaciju o, iz Nemačke, što ću vas možda iznenaditi, nisam siguran. Ajde. Imam, tu stanujem normalno, i sve krva mi je samo prijavljena kod mene, i, ali i, znači ne mora da plaća televiziju za televizor, ali ima auto i mora da plaća državnu televiziju, kompletno sve, televizija i radio, zbog toga što u svakom autu ima normalno radio. Ne znam da li ste znali to. Pa to smo znali za Srbiju, nismo znali za Nemačku, ali ovaj... Evo, ja vam samo zato kažem da je to i ovde ima. Pa dobro, to ne, nešto ne... Pretpostavljam da je to isto ovaj... To ste vi od nas ovde naučili. A, pa, a iza... koja suma ako nije taj... Sada sumu kompletno nisam siguran, slagat ću vas, na primjer 40 eura, ali stvarno to sad nije, ne znam koliko je. Pa bitno je zato što treba da vidimo odnos plate, ali nije ni važno što kažeš u krajnjoj liniji. Ali govorite za automobila, za kuću? Da, da, on je znači prijavljen kod mene, ne živi u Nemačkoj, ali automobil je a stan? U Nemačkoj prijavljen. A stan? Na stanu je kod mene. Ne, da li u stanu plaćate televizor? Ali stan plaćam ja, jer je stan moj. I televizor plaćate gledanje televizije. Ali mora da plaća, jer u auto ima... Ne, i vi plaćate pretplatu i stan. Da, za auto se plaća, jer na tehničkom pregledu, ako vide da imate prijemnik, plaćate ovaj, za... Jer plaćate u stanu autorska prava. Da, ja plaćam u stanu sve normalno. Mora da se plaća. U auto ne moram, jer plaćam u stanu. Ne, jer mora u stanu da se plaća televizor. Ja moram, jer je moj stan. A dobro, to pitam, znači da, morate... Da, da. A to samo sam teo da znate da to postoji i ovde, ništa drugo, samo informacija jedna. A dobro, jeste čuli za tu nemačku RTL koja treba da dođe kod nas? Pa znam da vam dolaze to sve što vi te sve farme... Znate kako, ja imam malu informaciju oprečnu u odnosu na ovo što vi kažete. Ovaj, tamo imam oprečnu informaciju u odnosu na ovo što vi kažete. U Nemačkoj i u Švajcarskoj ove, ljudi plaćaju kablovsku televiziju. Da, okej. Okay. Ali ne plaćaju dodatno nešto. Ali i državno. Jel vi plaćate RTL-u nešto? Ne, RTL-u ne, jer je kabel. E, državno. Tačno. Pa, tačno. Ovdje, i ovde plaćamo mi kabel. A ne plaćamo samo kabel. Mi plaćamo i RTS-u pretplatu. Čak i ako nemamo kabel. I ako nemamo onda...
Znači, to su dve državne televizije. E, plaćate i te državne? Plaćam normalno, a kabel plaćam isto tako. Znači, jedno i drugo, pa onda isto. Pa više da su Nemci skoro Srbi. Mislim, pa da. Ni, malo lužički, malo... Da, lužički naruč. Da, pa pravi Srbi. Nemci i Srbi, to su srca dva. Tako da imate sve isto što i mi. Znači, možemo da odahnemo. Pa ne možete da odahnete, a nemojte ni da izdahnete. Ne, bilo bi dobro da imamo i plate kao što su vaše, pa bi ovaj lakše mi podnali to. Da, onda ne bi ni vi tu robu koju možda i ne želimo. Ne bi onda nije zao vas. Evo, to se sve mojte. Dobro, ja ću da predložim... Radio, Dveri, za njih sam, zato vas i slušao na kraju krajeva. S tim da nisam za Dveri od sada, znam ih od početka, od kako su počeli da pišu Dveri srpske. Aha. Pozdrav, jedino što čuo sam već od mnogi da je strah, i mene je strah da će opet na izborima proći kako su prošli, ali borite se. Evo, mi odavde slabije možemo. Hvala mnogo. Ajde, pozdrav sve i samo na tu informaciju sam te rekao. Dobro, to je, da, prijatno. Pa dobro, to je, mislim, u krajnjoj liniji možda bi bolje bilo da odemo ponovo u Nemačku, da čujemo Blažu, Blažo, halo Blažo. Ovo saborski kolega javio iz Minhena, dakle. Aha. U Njemačku je došlo zakon 2013. godine da svako ko ima stan gdje je prijavio mora da plaća televizor. Imao televizor ili ne imao. Dakle, ne pita vas niko da li vi imate televizor. Mm-hmm. Vi mora da plaćate namo gdje ste prijavljeni mjesečno 17 euro za državnu televiziju. Tako da tu nema da nećete da plaćate. Nemci su još gori, Nemci su još gori od Srba. Mislim, recimo, ja sam uselio ovaj stan i nisam znao da ima unutra kabel. Tek kad mi je došao račun, kaže, ova, to je, tako su to napravili, da sa stanom ide i kabel, tako da plaćem nekih 10 eura plus kabel. Pa, a ja plaćem 3 mjeseca 53 eura, tako pošto stalno mi šalju da mi odbijaju od mojega konta, u stvari računa, međutim ja uporno odbijam i ja ću da platim, tako da me oni pošalju priznanicu, ja to ispunim, svake 3 mjeseca platim 53 eura, ali morate da platite, ako ne platite, idete na sud. Znači, Marko Janković je prijavljen, ne znam, Višegradska 25, tamo je u policiju pisano da je prijavljen, ima da plaće. Ima li vi televizor ili nema, li niko vas ne pita. Jasno je, Blažo. Znači, mora da se plaća, znači da je Nemačka ista kao i... S obzirom da je to od ove godine, oni su izgleda pretpisali od nas. Pa, ja kažem u nekom prvom javljanju, dosta nekih stvari, ja pričam nekom Njemcu, da oni ne mogu nas u nekim stvarima da stignu 20 godina da trče za nama. Važde smo i bili ispred. Sjećate se onih prvih ličnih karata sredinom 60 ili početkom 70, onaj jedan papirić što je bio u plastični. Aha. Da, to su tek sad prije par godina ovo umeli. Pa sjećate se one naše crvene dozvole prve. E, njima su sad prije par godina, pa tek poslije su im uvele ove kao što mi imamo. Dakle, mi smo uvijek bili zemlja nekog eksperimenta. Ne znam, ja to tako vidim po nekim stvarima. Recimo, policajci su kod nas vas odavno bili u plavim uniformama. Evo vidimo u Njemačku i da će to postati za čitavu Europu zakon da svi nose plavu uniformu. Da, znači Nemci nam dolaze sa... pošto ti gledaš Blažu tamo i RTL i Prozir... Ne gledam, imam ga, ali ga ne gledam. Ja gledam Arte i još dva programa i to vrlo rijetko. Kad dođem tamo, ne gledam televiziju. Arte, tamo, je li poštaju turska serija tamo u istom obimu kao... Ovdje moram jer da. Treba... Hoće gospođa, onda ne mogu se svađati. Reci mi, je li ima turskih serija tamo, pošto ovaj Deutsche Welle nama lansira samo Turke ovdje, ovaj vaš? Nema, ovamo ima serija koje njihove državne televizije snimaju u Turskoj, ali sa svojim glumcima iz Njemačke, tako da je to, ja mislim, sponzorisano turizmom, isto ko što imaju serije koje idu u Škotsku i tako, ove turističke zemlje rado vrše pojedine serije koje oni snimaju da bi u samim tim propagirali turizam, tako da je recimo na ARD i CDF uglavnom se Škotska i ove zemlje ostrpske se snimaju. Ja koliko znam, tamo se sve nadsinhronizuje, tako da nema nijedan drugi jezik sa njemačkom. Nema, ne možete viču nijedan jezik nego njemački. Sve I John Wayne priča na njemačkom, to je super. Ja sam gledao kad sam bio negdje u
Tursku, John Wayne nađe vihao merhaba, to me smiješno bilo 80. godina dok sam bio na nekim drugim poslom se bavio, prema tome... Merhaba, kaže da. Sjajno, sad je mene to i postalo normalno, ali bi mi bilo smiješno da dođem kući pa tamo kod nas da gledam John Wayne da priča srpski ili tako. Da, da, ne bi bilo u redu. Nije politički korektno prema John Wayne. A ne bi bilo korektno, ne. Super. Blažo, hvala ti mnogo na ovome. Ako imaš neko pitanje, možda vezano za ovo. Nema pitanje, me jedino interesuje ovo oko otvaranja, recimo, novog medija. Sad se pojavi. Te nove televizije, jest. Aha. Da hoću ja da otvorim televiziju. Da. Što bih ja trebao, koliko novca da imam i što bih trebao kao argument da tamo toj difuznoj agenciji prijavim da bi mogao da dobijem ili da sam siguran da dobijem. Da kako to ide, da li uopšte je moguće neko kao neko fizičko lice ili kao privatno, bez obzira da otvori tako nešto? Pa njihova merila su skroz subjektivna. Znači, ne postoje nikakve predispozicije po kojima biste vi znali da ste u prednosti ukoliko, recimo, emitujete određenu vrstu programske šeme. Znači, kroz programsku šemu je to nemoguće. Kako kažem, jednostavno, njihova subjektivno viđenje je to koje donosi odluku. Znači, možete dati najgoru moguću programsku šemu, najgori mogući sadržaj i dobiti dozvolu. Ukoliko se njima učini da ste vi podobni za taj posao u ovoj državi. To je trebalo praktično da se naša javnost pobuni još 2006. kada je bilo, kako kažem, kad je bilo prvo odlučivanje o licencama i dozvolama, gde su mnogi kvalitetni mediji izgubili dozvolu. Naročito je to što se tiče radio stanica. Poznato je, recimo, da smo imali Radio Ideju koja je zapošljavala preko 25 ljudi, imala oko 1000 kvadrata prostora, program koji je bio fantastičan, namenjen baš tinejdžerskom uzrastu i tehnički najsavršenije opremljen studio na celom Balkanu. Recimo, takav medij nije dobio dozvolu, i to za vreme Cekića, kažem, koji još ono što kažu... Liberalan bio. Bio daleko bolji od sadašnjeg sastava. Da, da. Znači, šta sada očekivati od sadašnje postavke Saveta RRA? Praktično, ja mislim da... Evo ovako, kad bi neko otvarao medij, i sad da dobije dobru ocenu Nataša Kandić i sličnih društava, znači da da ima dobre šanse da prođe. Znači, politički će proći, finansijski, naravno, ne toliko ako ima sredstava i mogućnosti da se samo finansira, nego pre svega ako odobrovolji neke članove koji su inače poznati po tome da prikupljaju novac, čak su i slikani u takvim akcijama. Znači, praktično, srpski narod je... Korupcija je neverovatno ali je i politički, kako kažem. Ali je okupirana, i ako je Nataša Kandić, onda ni korupcija ne pomaže. Ako Nataša i Sonja Biserko daju dozvolu, to ide. Ako oni daju pozitivno mišljenje... onda ne ide. Znači, ne vredi ni korupcija. Možeš da imaš Blažo koliko hoćeš para, ništa ti ne vredi ako si Srbin. Pa zna da li kažem, i mene sin ima ovdje u Frankfurtu dan otvorenih vrata, kad možete da uđete u sve ustanove. Pošto on za ove godine, zapravo naredne, treba da završi gimnaziju i treba da počne studirati. Ima tu blizini gdje sam prije živio, nije to daleko ni odavde, 2 kilometra od mene, Akademija za visoke financije iz koje Evropska centralna banka regrutuje svoje kadrove. I on kaže, tata, što ti misliš, mada košta to, rekodma da ti kažem, ja ne mogu da plaćim 1000 eura mjesečno školarinu, a drugo, ja ne znam što je tamo, mada sam prolazio svaki dan pored te škole, ja mislim da ti tamo nemaš što da tražiš, ne po znanju, nego po imenu i prezimenu, ali kaže, imaš ti što proti da ja kaže, ti iđem tamo da vidim šta je to tamo. I otišao on tamo i došao je on sav onako, nosi neku tašnu, to je sve mogo, ono, na evropskom nivou napravljeno, i ja ga pitam, kako je bilo? Kaže, stojao sam, kaže, 15 minuta, odmah sam izašao napolje. A što? Pa kaže, prvo su rekli, uspjeh nije obavezujući. Znači, ovamo je najbolja ocjena jedinica, tu se traži do 2,50. To ti je kao kod nas.
prilike vrlo dobar, tu na granicu, dobar, vrlo dobar. Međutim, što je, kaže, od svega najvažnije, pare su potrebne, najvažnije, kaže, da sam ja imao babu, a da je moja baba grofica i da me ona dovela tamo. I kaže, ja sam vidio, kaže, momke mojih godina, svi su došli, kaže, s babama i djedovima tamo, ja se ukrenim, kaže, idem kući, nema tamo što da se traži. To se tačno, kaže, zna ko može studirat, kaže, nije, uopšte nije pitanje hoćeš i završiti, važno je da se upišeš, ali tačno se zna i rekli su mu, naš prijem u ovu školu zavisi od našeg subjektivnog mišljenja, od našeg razgovora, to je, kaže, 80%. Prema tome možeš da si inteligentan, da znaš koliko i da imaš novac, ništa ne pomaže. Da li možemo dedukcijom, Blažo, da izvučemo zaključak da je i u Evropi, i u Srbiji, i u Americi, i svuda neka vrsta novog komunizma ili ne znam kako da kažem nekog... Ne. Ja mislim da je to samo se ovdje to radi puno suptilnije, znate. Yes. Ima Njemci koji to vide, ja s njima razgovaram i on kako mi kaže jedan, ja mu kažem kako je ovo svinjarije. Birate ljude, kaže, mi, kaže, kad se izaberu od najgorijeg izaberu najbolje. Od prilike to tako i svuda, i u Njemačkoj svuda. Kaže, od najgorije izaberemo najbolje. Da, da. Znači, biraju se loši i... negativna selekcija polako zahvata ceo svet, da tako kažem, bar ovaj zapad. Izvinjavam se, socijalni nivo dosta zadovoljavajući, tako da kažem, tako da su ljudi relativno mirni, mada Njemci nisu poznati istorijski da su narod kao bunđije i da su oni spremi, kaže, i oni sami kažu, ja njihove informacije dobijam ovako kao dobra, ali snada radiju, takvih. Imate pravnu državu u izvršenju. Prije nego Njemac odluči da izvrši samoubistvo, a oni samoubistvo smatraju, da se bace pod voz. Ide, kaže, na željezničku stanicu i kupi kartu. Pa to je pravo. Odavde ne treba neku revoluciju očekivati. Možda Francuska nešto, ali ni Francuska nije više što je nekad bila. Ali od Njemačke ne treba da će neka revolucija doći, da će promjene doći. Da li misliš iskreno da onda treba Njemačka da ima uticaj preko ovih televizija silnih u Srbiji, ili je to možda loše sad po Srbe? Ma ja mislim da će to vremena doći, da će, ko misli, ja to tako shvatam, mene se odavno televizija ugadila, da će poče narodu do sve da se gadi. Pogotovo, ja tako bar to gledam, što god ima više tih televizora, to je program sve gadni, to slično jedno drugome, tako da ljudi, valjda će shvatiti da Njemačka svojim uticajem ne može više ništa, ona može možda na politiku, ono, znate, ovdje se politika kreira svaki 15 dana, ima to onaj barometar koji radi. Podizanje onih, znate, ili crvena i zelena, i onda, to najviše ima utjecaja na birače. Kakvo je stvarno stvaranje na teren, to niko u potpunosti ne zna. Sve gadnije i gadnije, u svakom slučaju. Sve gadnije i gadnije. Znate oni grafikoni, pa... Da, da. To je njima, da. To su politički, znam kad je Šreder bio izgubio na izbore, neka, nije mi žao. Otvoreno je rekao da su mediji bili protiv njega, da su mediji u stvari vodili bojkot, tako da su ovdje mediji što se tiče politiku. Pošto je Njemačka bogata zemlja, da kažemo još i ovo, da li je to ta srednja klasa, to buržoasko ili kapitalističko, građansko društvo ipak visoko razvijeno i da neće da propada ili počinje da propada i građansko društvo? To me zanima, taj građanski sloj koji je nosilac svakog pravog kapitalizma bio u prošlosti. Oni ovako kažu, sad obukoliko ja pratim, da je u Njemačku 20% naroda drži kompletan kapital u ruke. Dok li kaže, u drugim zemljama visokog kapitala 5%. E sad, taj neki srednji sloj se još uvijek drži, još uvijek ga ima. Međutim... Ali nije na ceni, jer tako ne radi se njemu u korist više. Ma jok, nema tu, mislim, ja, jedino što može da se desi kao jedna velika onaj, što bi rekli oni, kraš na berzu, pa da kao što će propanu dolar, da propane euro i da onda oni jednostavno preko noći kažu, znate što vjerovatno može brzo da se desi, kažu, znate što, novčanica na kojoj stoji X, mi ćemo za nju isplatiti Njemačku marku, a sve drugo doviđenja. Tako da, ko ima novca, treba da gleda da ta njegova novčanica ima X, to je onaj preznak za Njemačku. To se vrlo lako može desiti, a sve drugo, da će oni izaći na ulicu promijeniti, mislim da neće. Znači da ni Evropska unija nema neku perspektivu? Ja lično, ukoliko su Njemačku, vidim da su sve više stranke po internetu, sve idu napreduju, koji zagovaraju pravu federalizaciju Europe. Znači, čak i ponovno uvođenje viza između ovih zemalja koje su u Uniji. Dakle, to
To se vidi iz dana u dan. To je dragocen podatak. Mislim, da li ima mnogo sirotinje u Nemačkoj? Pa sirotinje baš, kako bi vam, teško je to sad reći, sad se puno došlo iz Rumunije i Bugarske, ima sirotinje ljudi koji rade za, hoće sada izglasaju zakon, za 8,50 € bruto. Međutim, to su ljudi... Ne mislim na gastarbajtere, Blažo. Ne, mislim, ne, ne kažem na Nemačku, no, na Nemačku sirotinju, da. U firmama to su neke kao firme za leasing koje nije imaju neke čvrste ugovore, koji može da ga otpusti danas jutra, istjera jednog, dovede drugog, u te firme rade ljudi uglavnom oko 40-50%, što mi ono kažemo na crno. E, te firme služe Njemcima da se obavljaju neke poslove na kojima se dobro zarađuju. Ljudi koji kontrolišu te firme, oni dobro zarađuju. Međutim, oni koji rade tamo, oni loše žive, tako da se dosta krije, recimo da oni imaju 3 miliona nezaposlenih, međutim ima 5 miliona, računa se da ima 8 miliona koji živi na granici siromaštva, dakle dosta se tu laže i dosta se tu frizira, to koliko ja slušam. Dobro, oni... znači priča je slična američkoj, ja sam primetio i mnogi govore u Americi da se taj srednji sloj i tamo polako potiskuje i da se očekuje da nastane jaz, jedan veliki jaz kao i kod nas i tu i u Nemačkoj i svuda između najbogatijih i sirotinje. Kad kažem sirotinja, mislim na sve građane, one koji su... Ovdje još uvijek se dobro živi jer Njemci su štedljivi, tako da se oni su izračunali. Da. Sve oni sve vole da računaju, mada tu imaju dosta uspjeha. Kažu da ima u slamaricama, ne na računima, od 7 do 8 hiljada milijardi eura, dakle u privatne ruke koji nisu na računima. Da, da. I sad je problem te pare istjerati napolje i sad su krenuli, evo 2 godine recimo, vrlo je teško kupiti stan jer ljudi prodaju svoje stanove koje su imali u Grčku, u Italiju, i ne u Italiju, u Španiju, i počela je da cvjeta ova građevinska industrija, ali su stanovi jako skupi, tako Njemci su počeli od straha inflacije i poništavanja eura, počeli su da grade stanove, da investiraju u svoju zemlju. Ali generalno možemo kažemo da se srozava i Nemačka, ne ide naprijed. Sigurno da se srozava, jer ako je Španija kolaps, ako je Portugalija, ako je Italija, ako je Grčka, to su sve zemlje koje kupuju tehničke proizvode, prije svega automobile i fabrike, pa kome će Njemci da prodaju ako su svi okolo bankrot? Znate, to je sve povezano jedno s drugima. Nije to tako kako neko misli da će oni baš dobro da žive, a svi okolo da crknu. Ništa, hvala ti za ovo, mislim da je bilo jako korisno i čućemo se ponovo. Veliki pozdrav za tebe, Blažo, i za Nemačku tamo, za sve naše ljude koji žive u Nemačkoj, pa ćemo se čuti. Mi idemo dalje, dobroveče, želim kome? Halo? Vidi da li ima nekog, možda i otiša neko da pričamo o tome. Još jednom ću ponoviti da snaga naroda, snaga tačka naroda je na našem Skype naš Skype nalog, a 3615-361 je naš broj telefona. Evo vidiš kako, Nikola, ovo je možda bilo korisno i dobro, kako Nemačka u stvari lako postaje Srbija jednog dana, mislim, ako nastave ovako, mogu i da nas dostignu. Da, ne brinem se ja za njih, jer ono što Amerikanci rade njima, nije, ne može se poraditi što isti, pa i Nemci rade nama. Mm-hmm. Ako oni budu u tom pravcu nastavili za 20 godina došli na nivo koji mi sada imamo, onda stvarno žalim i zbog toga, ali neće to do toga doći. Da. Mi smo suviše bolećivi. Dobroveče, želim nekome. Dobroveče. Izvolite. Radio Snaga Naroda. Jeste. Da vas pozdravim prvo sve. Pozdravam. Sjetite samo da ugasim stream. Aha, tako je. Sigurno vam to je, naravno, to je najbolje. Ja bih samo kratko po pitanju ove plaćanja za televiziju u Nemačkoj. Mm. Pošto su vam informacije delimično netačne što ste dobili od ovih prethodnih sagovornika. U Nemačkoj se plaća od, ja mislim, februara ili januara ove godine 54 evra, nepuna 54 evra za 3 mjeseca.
Alo, jesmo. Da, da, slušamo vrlo pažljivo. Pa, tako, tako je rekao. Pa to je, ja mislim, to je informacija. Sagovornik i prošli samo je rekao na mesečnom nivou. I ovaj, bez obzira... Možda nije ni pomenuo. Koliko televizora, koliko radioaparata u kući, u autu. I to važi za celu porodicu, za jedan stan. Mhm. Tako da onaj prethodni što se javio pa rekao ima neko prijavljen kod njega u stanu pa plaća ekstra, to ne bi smelo da bude tako jer bi on bio onda stanar tu istog stana kao... Ne, ona plaća, ne, on je rekao za sebe, za aut, kao član porodice ili tako nešto. Dakle, 54 evra za 3 meseca radio, televizija, bez obzira koliko, u kući, u autu. Pa to nije mnogo, je u odnosu... to za sve članove porodice. Nema veze koliko čega, auta, koliko... Aha, to je paušalno onda, jel? Da, i to se plaća za državnu televiziju i radio. Mm-hmm. Znači, ARD, ZDF, onda radio državni, a kablovska televizija, to je nešto posebno, to se posebno plaća i nema veze sa ovim. Dobro. Eto, ja sam hteo samo toliko. Hvala. Da bi imali malo ispravniju informaciju. Malo je, malo je tema otišla ovaj, na Nemačku, da. A zapravo treba da se vratimo nama. Trebalo bi da se vratimo, da, na naše teme. Nema na čemu, svako dobro, sve najbolje. Prijatno se. Da. Ajde da se mi vratimo na ovu našu ere. Evo ovako, mi smo pre svega dosta se bavimo pre svega televizijom i terestrijalom. Ali ovaj, sem terestrijala koji je zapravo u zamiranju, gotovo sasvim, jer primetili ste svi verovatno da vrlo malo antena više, ja ne znam nikoga ko prati programe preko antena, a praktično terestrijal je program preko antena. To je etar, da tako kažemo, da bi se shvatilo. Znači, u etru praktično postoji radio i možda 5-10% televizije je aktuelna i dalje u etru. Jer ti znaš da ima jedna čuvena televizija u etru, ali nema je ni u jednom kablu. Koja? Palma. Ali ne Palma Plus, ova, Jovančina, nego Miki Vujović. Ima, dobio je, kao spor sa državom, vratili su mu frekvenciju, ali ga ne puštaju ni u jednu, ni u jednu kablovsku. Da li je to moguće i kako to? Ja kad sam pitao Miki, on kaže, evo, borim se, ja upalim, nađem ga negde na UHF-u, u etru, sa onim njegovim... Zakon kaže da ako neko ima dozvolu za terestrijal, zonu pokrivanja koju ima, najmanje tu zonu mora imati pristup kablu. Što znači da su kablovski operateri dužni da emituju televiziju koja ima zvaničnu dozvolu. Jer jesu? Jesu. U zoni koja... Da me čudi što on to nije... Znači, kablovski operateri inače ne mogu perfektno da prate tu zonu i da sada, recimo, ovaj, ali i nije ni cilj. Kao kažem, to moram da pitam Miki, ja da unutar zone kablovski operatori moraju da dozvole ovaj pristup takvom emiteru. Međutim, kod nas ne postoje nikakva sredstva prinude u odnosu na kablovski emiter. Ako kablovski emiter nekoga neće da pusti, ili zapravo ovaj, oni čak nemaju ni cenovnik po kojem će da puste nekoga, kažu, recimo, evo ovako, za područje Beograda to košta toliko i toliko, neku televiziju. Mm-hmm. Pošto je poznato da oni, televizije su proizvođači programa, a oni su distributeri. E sad, svugde je logično da distributer plaća proizvođaču, jer on krajnju robu prodaje. Međutim, i tu nema zakona koji bi naterao kablovske operatere da ove televizijama plate njihovu robu, jer to je roba. Da. Zapravo, pošto oni imaju čak i monopol, oni naplaćuju televizijama, kome god mogu da naplate, pošto naravno RTS-u, to jest nacionalnom servisu, ne mogu da naplate, ali naplaćuju svima ostalima. E, za te ostale ne postoji nikakva tarifa niti cenovnik, nego kako oni sami procene. Pre svega i po svojim nahođenjima. Znači, totalno je bezakonje što se tiče toga. Druga stvar, kablovski operateri opet ne bi trebali da nekoga koja je lokalna televizija puštaju daleko izvan zone koju on ima.
Znači, recimo, dobro, da, ako je beogradska lokalna, ali i to ona... rade. Znači, recimo, neko ko, ko ima televiziju sa pokrivanjem samo grada Beograd. Recimo, ne, ne mora grad Beograd, recimo, Niš. Područje područje Niša. E sad, to je KCN. Da. I oni ga pustili kablovci, ako se da dovoljno para, da. Pustit će ga za celu teritoriju države. A ne bi smeli. Pa u principu nije... Sem ako ne, nije u SNS, da, odnosno gledajte, zapravo, u SNS ako nije. Da, zapravo lokalne, regionalne stanice, radijske i televizijske, trebali bi da se bave programski lokalno i regionalno tamo gde su, gde su, zašta u stvari postoje. Taj njihov lokalni program ne bi trebao bude plasiran na sasvim drugom delu države, jer onda ugrožava lokalne medije tog regiona. Zapravo, cilj jest da građani dobiju pravovremene informacije u lokalnoj sredini, a naravno da mogu da gledaju i regionalne i svoje sredine i nacionalne, i televizije i radiostanice. E sad, pretrpavanjem nekih navodno lokalnih, recimo ovako konkretno, vi otvorite televiziju u Surdulici i recimo niko se ne javi za Surdulicu i ta frekvencija je prosto ono što kažu pripala vama, pripadne vama nekim čudom i platite kablovskim operatorima, se vidite u celoj, na celoj teritoriji zemlje. I vi ste automatski nacionalna televizija. Zašto? Zato što najmanje 90% gledalaca prati kablovske televizije. I nađe vas u kablu i zavoli vas zapravo, jer su dobri. Samim time ne plaćate gomilu predajnika, zakupe prostora, potrošenu struju, licence RRA, licence RATEL-u, što je astronomski velika cifra. Ali ste vi u, ajde da kažemo, 90% domaćinstava ušli. E, smeju oni da vas puste? Da li je to po zakonu? Pa, da. Definitivno, što se tiče kablovaca, tu je sve prilagodljivo. Znači, ne postoje metode... Da li to znači... Metode, evo sad, obstrukcije, direktno, da bi se neki kablovac, što kažu, privoleo da poštuje zakon. Moraju postojati neke klauzule koje će ga privoliti na to. Ako ne postoje, ako su kazne blage ili ako se uopšte ne sprovode bilo kakve kazne, kablovci će raditi šta god hoće. Ajmo sad Kopernikus televizije, recimo, na primjer, u prošlom nekom, kad je bilo, kad su dodeljivane, nije dobila nacionalnu ni frekvenciju, nego je dobila samo regionalnu Nišku, koliko se ja sećam. Da. Ali su onda ušli u kablu u Beograd. Tako je. I razbili su sve i sad su prisutni po celoj zemlji. Da li oni mogu da snose neke posledice toga, odnosno neko ko ih je pustio u te kablove i ko je o tome odlučio? Pa i ne. Zapravo, njima je daleko povoljnija ova varijanta koju oni imaju, nego da su nacionalni emiter. Da, prvo, jer bi onda plaćali. Ako bi bili nacionalni emiter, oni bi bili stalno pod prismotrom Republičke radiodifuzne agencije, koja prati sve nacionalne emitere, a regionalne ne prati, da ne govorimo za lokalne. A morali bi da ima i niz predajnika po celoj zemlji, što bi ih postao. Tako je, i ogromna je to stavka, ogroman trošak. A zapravo ovako ništa ne gube, gube znači, možda 5%. A da li to znači da se gubi potreba za etrom i da polako eter prelazi u kablove? Pa eter već za godinu i pol dana je switch off. U aprilu 2015. godine više neće postojati jer su kablovi jednostavnije. Terestrijal zapravo u potpunosti prelazi u digitalnu agendu. Digitalna agenda nisu više samo televizije, nego je ono što kažu paket, cela paleta usluga koja je dvosmerna, ne jednosmerna. Znači, kako kažem, tu će biti i mobilni internet i telefonija i kako kažem, 4G mreža TV on demand, i poželji, tako je, i plus na svaki kanal na četvrtom i petom bandu će moći praktično to već u Americi postoji 9 televizijskih kanala,
Što recimo, ovaj, vi od 21. do 69. kanala imate 48 kanala, je li tako? Ja sam dobro izračun. Ovaj, 48 puta 9, to je praktično 400 i nešto ovaj, kanala. S time što se ta mreža radi ćelijski, kao GSM mreža. Što znači da, kako kažem, deo tih kanala će biti pay TV, pay on demand, znači po zahtevu ovaj, će moći svakog gleda bilo koji sadržaj, moći će da gledaju prethodne emisije koje su se već emitovale. Sve ono što vi imate u kablu imat ćete ovaj, u tom digitalnom paketu. Ovaj, šta čini razliku? Razliku čini to što praktično već ima pozamašno puno godina, pre 6 godina sam ja to gledao ovaj, ovaj, na sajmu u Las Vegasu, mobilni telefoni koji imaju implementiran prijemnik za DAB sistem. Dobar. I za digitalni ovaj, prijem televizijskih kanala. Taj mobilni telefon vi praktično možete koristiti kod kuće i za internet i za kablovsku televiziju i za sve moguće sadržaje i za 4G mrežu, to jest i za telefoniranje i tako dalje. Ovaj, daleko je taj sistem ispred ovog sadašnjeg koji je, što se tiče GSM-a na nivou 3G, ti to dobro poznaš, da, što pratiš. Sad je 4G LTE, ali to druga je stvar, televizori praktično neće morati da imaju ni kabel, ni antenu. Imaće implementiranu antenu sa mogućnostju priključka male antene koja se lepi na prozor. Zapravo, ukoliko je sam prijem na mestu gde je televizor lošiji. Ovaj, zapravo na taj način, i da, naravno, televizori nove generacije imaju implementirano sve. I internet, i ovaj, kako kažem, sve ono što može pruži kompjuter, da ne nabrajam. Pre svega imate USB ovaj, priključak, da, koji prima mogućnost se praktično razgledanja i naručivanja i svega, sve sa jednog daljinskog upravljača, stvari čak i telefoniranje sa videoslikom. Znači praktično ti televizori su već sada u, kao kažem, i u našim prodavnicama, da, sa kamerama, sa kako kažem, kompletnom multimedijom. Ove, možete da slušate i radio programe, apsolutno sve. Ove, pa čak i ovaj naš program. Ove, internet radio. Tako da radi se o jednoj totalnoj revoluciji u elektronskim medijima. Ta digitalizacija zapravo će progutati sve dosadašnje poznato. Znači i terestrijal, televizijski, koji će biti potpuno ugašen. I kablovsko. I kablovsko emitovanje zapravo će biti marginalizovano. Samo internet će biti jedan mali televizor će biti jedan mali kompjuter koji će biće i radio i novine i sve može u čak njega. Čak i kupovina, ovaj, čak o tome da ne govorimo, da. Znači ono što je bitno za nas u ovom trenutku je da ne plaćamo skupe pretplate i da se ne zamajavamo budalaštinama. Znači da očekujemo da će u toj revoluciji doći ta internet snaga i da će nam biti potrebno samo da imamo internet protok dobar da bismo mogli da gledamo sve. Ne, ne, nije. Ove, pa bit će sve pruženo kroz 4G mrežu, jer što se tiče digitalizacije. Ove, dobro, da li mi možemo da upadnemo u neku mrežu, a da nam za to ne treba dozvola, da nismo podobri? Pa sve praktično u kontroli. Kontroli medija. Zapravo ta kontrola je sve veća i sve rigidnija. Znao sam. Ove, ta vremena kada ste mogli emitovati i ove, prošla. Su prošla. Znači, sad može malo da se obrišemo. Ako nismo ne, podobni. I sada, evo ovako. U principu i sada emituju taj hrvatski radio, narodni radio, samo je promenio ime. I sad nećete verovati, zove se ovaj Radio Srpska Krajina. Aha. A sve je isto. A, imamo nekog na vezi, dobro veče. Halo. Halo. Dobro veče. Ne čuje nas. Zašto nas ne čuje? Ko je ništa pravi? Da, ništa, vraćamo se toj priči. Da, Radio Srpska Krajina. Da.
Radio Srpska krajina, pa to je isto kao Narodni radio, znači hrvatski, ali zove se Srpska krajina. Znači, vrlo moguće da će da se uskoro zove Ravnogorski pokret, recimo, ili tako nešto. Ajde, ja čujemo sad, da li se čujemo sa slušalcem. Halo? Dobro večer. Opa. Dobro večer. Znači što, emisija se zove Snaga naroda, ja smatram da je to snaga komunista. Radim trža komunista. Čekajte, čekajte, šta? Ja bih imam pitanje za RRA, kada će da dobije frekvenciju monarhiste? Samo se daje prostor komunizmu. Aha. Odakle zovete? Ja sam Slavica Milovanović iz Smederevske Palanke. A, nešto vas... Jer nama je komunizam došao glave iz života. Ne, nećemo više komunizam, hoćemo monarhiju. Nemojte više da nas mlatite i da nam jednako nove stranke. Nisu to nove, to su sve stari ogranci komunizma. Aha. A koja je to monarhistička stranka? I Dveri pripadaju komunistima. Dobro. Nemojte da misli da smo budale, nismo. Pitajte ih sve njih u APIS-u šta misle. Ima sve najbolje da ispričaju. A zna se šta APIS radio. Šta je radio? I o Titu. Pričat će loše o Miloševiću, a Tita će da hvale. Ti iz Dveri, ta gospoda. Uglađeni i oglancani. Kad su oni hvalili Tita? Ja nisam čuo. Bebice iz Negova, ne? Kad su ovaj... ne bih više da pričam. Super ste, pa ne, ajde Hvala još. Vam. Ne, pa ajde još. A i vi isto pripadate 5. oktobru. Kažete mi šta mislite o Miloševiću, o Titu? A Milošević je bio bolji od onih koji su došli 5. oktobra, ali to ne znači da je bio dobar. Bio je jako, o drugu Titu mislim da je bio kreten, ali ja sam to govorio mnogo davno i uvek mislim da je Josip Broz uništio sve što se tiče Srba i srpskog naroda, da je potrebno da ga stavimo u kontekst istorije i da se ne zamajavamo sa Titom koji vlada iz groba već duže vreme ovom našom napaćenom zemljom. To je toliko. A Milošević je bio, nažalost, komunista koji je bio titoista, pa je posle pokušavao da malo sa srpstvom koketira, ali je bio prilično loš. Iza njega su došli još gori, došli su Stambolićevci i oni su na neki način i podigli Miloševića u očima mnogih, iako je Milošević bio prilično loš za srpski narod, a posebno je bio loš što se tiče srpske krajine, odnosno Republike Srpske krajine. Eto, to mislim. Molim vas, telefon, govorim sa mobilnim, jako loša mi je veza. Dobro. Ja bih volala da vas čujem kad budem mogla zvaću vas sa fiksnog telefona. Zovite nas sa fiksnog. Da mogu odlično da vas čujem i da vam kažem mnogo što šta je. A pogotovo vas, to je gospodin Marko Janković. Jeste, ja sam. O vama sam dosta čula, ali imala bih i dosta ja vama da kažem. Naravno. Da ne prolaze više priče, narod se opametio. Nemoj, mi ovako, to je onako, ma nije, brate, ni ovako, ni onako, nego to je sve isto. Ajde, jeste, ja sam vrlo... I dalje stradamo i nadrljali smo. Vrlo sam raspoložen da pričam sa vama o tome, znači nemojte mi samo pripisivati... Ako budete htjeli da me uključite, a što ne da bih? Budem zvala sa fiksom. A što ne bih? Mi uključujemo sve drugo. Dobro, vi, ja vam se zahvaljujem. Vi lepo govorite, da mislim da ste pogrešili, ogrešili ste se... Dragane. Ogrešili ste se malo, ali imate pravo na svoje mišljenje. Mislim da ste pogrešili, niko ovde ne voli Broza i Broza nije mogla ni majka Marija da voli dovoljno, kamo li mi. Ali Nikola, dobro večer. Halo. Niđo, Nikola, Skype. Ništa, ne javlja se. Eto. Još nas prozvaše ti to isto. A mi jadni se borimo ko crvi protiv te pošasti i tog zla. Ali dobro, verovatno je narod, vidiš koliko je narod ne obavio. Dobro večer nekome. Halo. Izvolite. Pa ne, halo. Da, evo, ugasite stream. Se čujemo sada. Pa čujemo se, ali ugasite stream. Ugasite. Evo ovako. Da. Ajde. Razmišljam nešto kako je ranije bilo. Znate. Dobro. I onda kad je bila opšta halabuka i tako dalje, kad je narod bio željen da čuje nešto drugo, mi imao
ono što je plasirao Slobodan Milošević, onda su se koristile satelitske antene. Masa tih satelitskih antena i resivera je ostala nefunkcionalna. Ja vam lepo kažem, pogotovo satelit Eutelsat 16 stepeni istočno, gde se nalazi takozvani Total TV. Zakupite jedan transporter i eto vama hiljade slušalaca širom Evrope. Od Libije do Norveške, od Španije do Moskve. To je ovaj Hotbird, ja mislim na njega. Ne Hotbird. Ne, između Hotbirda i Astre. Upravo, to. Znam onaj, znam, taj je dobar, taj je verovatno još prazan, je li tako? Prazan, ali... i tu je relativno povoljan zakup za radio. E pa, to bi mogli, ali šta dobijamo, kaži mi? Mali dobijate slušalce, sve slušalce iz Srbije koji imaju satelitske antene, uključujući ove slušalce koji su dovoljno samo na Total TV-u da preskeniraju, recimo, frekvenciju na kojoj ćete se vi nalaziti, da iz liste kanala pritisnu umesto TV kanala, radio kanale, da... A može Total TV koji je Sorošev da nas izbaci iz toga? Ne može, vi biste bili kao frituere radio, ovaj, koristiš i njihovu antenu, njihov receiver. Znači, ja kao neko ko se bavi tim stvarima... A mi treba da zakupimo i koliko bi taj zakup koštao? Pokušajte da kontaktirate. Aha. Eutelsat koji je davala zakupa. Eutelsat 16 stepeni istočno. Upravo tako. Da, za radio nije velika suma, ali nije naročito ni ove, kako kažem, ne, prosto u Srbiji, se, u Evropi to prate. I kao kažem, iseljenici naši u Evropi koji prate Hotbirda, to je procentualno baš veliki procenat. Oni zapravo mogu da slušaju i preko interneta, ali svakako postoji priličan procenat koji nema interneta, mogu bi to da prati na... Da, da. Ali ne dobijamo mnogo. I kod nas takođe ima ljudi, naročito u gradovima, koji imaju te antene, a imaju u ruralnim krajima gde nema kablovske televizije. Tako da bi bilo to interesantno za vas, jer to nije u nadležnosti RRA, znači nije potrebno dobiti dozvolu od Republičke radiodifuzne agencije. Ali da li bismo mi imali, pazi, ja mislim da niko više te antene ne koristi. Evo ja sam imao... Ja sam jedan od prvih antena imao... Da, ja imam na tavanu zakačio bih ako bi postojao sadržaj koji bi mi bio interesantan. Misliš, znači, da će se ukoliko bi se tako nešto pokrenulo, ali ne samo, naravno... Ali onda moraš da prespajaš kablovsku sa tim ili da vadiš ili da nešto... Pa to nije problem. Ali da se većina, to sad svi televizori imaju više ulaza. Da nije lakše da se kupi mali kompjuter ili mobilni telefon pa da se sluša preko interneta? A ljudima je to verovatno komplikovano mnogima. Pa ja mislim da to ne bi trebalo. Dobro večer. Dobro večer, pozdrav i gost i tebi, Marko. Izvolite. I imao bih jedno pitanje za gosta. Kada otprilike će biti podignuta ta 4G mreža? 4G LTE? Da, kada otprilike? Pa, realno, ona najkasnije mora biti podignuta aprila 2015. Znači za godinu i po dana. A prethodno će verovatno u, kako kažem, obliku testiranja biti delimično podignuta, naravno ne ni izbliza onako kako bi trebalo bude. Čak i 2015. ona kad bude pokrenuta, bit će veoma mali broj ćelija, znači veoma mali broj transmitera, samim time ta mreža neće u startu biti naročito dvosmerna. Zapravo, najčešće će biti preko 3G mreže odlazni saobraćaj, a dolazni preko 4G mreže. Tek nakon nekoliko godina, kako kažem, razvoja, da, i investicija, sve zavisi naravno i ko to bude radio, pošto po svemu sudeći kako se za sada radi, sve investicije su stranci, pretpostavljam da će i 4G mrežu raditi stranci, najvjerojatnije Amerikanci, tako da će to onda dosta brzo biti urađeno, jer njima i interes inače nije samo medijski, kako kažem, uticaj u Srbiji, konkretno da kažemo Amerikancima, Nemcima i Turcima koji su zainteresovani za naše područje, njima je veliki interes i da prate naš telefonski saobraćaj,
da prate lokaciju naših mobilnih telefona, znači nas pre svega, a ovaj, preko 4G mreže je to daleko veće i kvalitetnije i preciznije nego preko sadašnje GSM mreže. Da, ovaj, a televizori koji treba da proprate sve to, ti smart pametni televizori, da li su oni već u prodaji kao takvi koji će odmah biti u mogućnosti da prihvate 4G mrežu, ili će se tek te u narednoj godini ti televizori prodavati i biti jednostavno projektovani za tu funkciju? Pa kod nas mi smo izabrali, kako kažem, najskuplji ovaj, kako kažem, paket, takozvani T2. Odnosno, to je trenutno najkvalitetniji ovaj, sistem unutar 4G mreže. I ovaj, algoritam T2 je dosta složen, samim time uređaj za kako kažem, raspakivanje tog paketa su dosta skupi. Ove, implementacija takvih uređaja u televizora je također skupa i većina televizora koji su na tržištu zapravo ove, to ne podržavaju. Ima naravno i onih koji podržavaju. To sam imao. I u principu će se verovatno koristiti setup boksovi koji su zapravo uređaji slični onome što se koristi za kablovsku televiziju, koji će posredovati, odnosno raspakivati taj paket i ovaj, kako kažem, televizor će moći da radi. Govorim samo možda u nekom prelaznom periodu, sigurno da kad to bude zaživalo da će ovaj, biti potpuna zabrana uvoza televizora koji nisu kompatibilni sa T2 sistemom. I to. Ništa, hvala, jel to ništa, sve? Hvala, da, hvala da ovaj, kažemo, hvala Nikoli tvom imenjaku koji nam je poslao kako se u BBC-u troši novac od pretplate, kaže od 1. aprila 2012. ne znam i 31. marta 2013. Novac, odnosno koji, taj fee taksa koja košta 145,5 funti, ekvivalent od 12,13 funti mesečno ili 40 penija po danu BBC koristi da plati svoj, ne znam, TV i radio, online servisi, znači ovi servisi koji se šalju po internetu, plus ostale troškove kao što su dole, ne znam, i onda dva za household, dve funte, pola funte, odnosno 55 valjda, penija, da, peniji su njihovi, ovi sitni, također za neke druge programe, 1.32, dobro, da ne govorim ovo, ne mogu sad da celu stvar prosto na pravi način plastično pokažem, potrebna bi bila televizija za to, ali i oni isto tako naplaćaju taj BBC, iako imaju ITV koji je čini se nije pay TV, nisam siguran, ITV ima isto 5-6 programa i dobra je alternativa BBC-u, međutim za BBC je valjda obaveza da se plaća. Pa Englezi su se bunili dosta protiv te obaveze plaćanja nacionalnog servisa, ovaj, s time što sve te zemlje o kojima pričamo imaju daleko veću proizvodnju sadržaja. Ovaj, zapravo sopstvena proizvodnja sadržaja nije ta što će voditelju u studiju da nešto priča i sad ovaj, da čita neke vesti iz nekih novina i da ovaj, nas zamajava na tim jeftinom produkcijom. Ovaj, recimo, naša državna televizija ima više zaposlenih nego, kako kažem, Rai Uno, Due i Tre, svi zajedno. A mi za kako kažem, imamo jedan program RTS-a, prvi kanal, a dok recimo taj drugi samo pušta reprize od ovog istog, ili ovaj, program je minornog kvaliteta. Da ne govorimo za treći koji pušta snimke, uglavnom to jest ovaj digitalni. Ovaj, za toliki broj zaposlenih ta televizija bi imala, trebala da ima gomilu emisija,
naučnog sadržaja, kao kažem, dečijeg programa, da ima kinematografiju neku, znači da snimi neke istorijske serije i tako nešto, sem naravno ovoga što su uradili, što je totalno, kao kažem, paradoks i istorijska neistina što se tiče ove serije od Ravnoj Gori. Tako da, koliko god, mislim, jeste i kod nas manja cena plaćanja tog nacionalnog servisa, ali su i manje plate i manje kupovna moć, tako da ovdašnjih 600 dinara mesečno za nas je mnogo više nego Englezima tih 12,5 funti mesečno. Evo i pitanja stiže, kaže predmet, pitanje, sadržaj poruke od Mirjane stiže: dragi gospodine Marko, odličan vam je gost koji demistifikuje RRA. Mi smo se možda nedovoljno bavili demistifikacijom RRA, ali je ovo dobro. Da, nismo nešto mnogo pričali. Nisam se uključila, kaže, na vreme, pa ne znam tačno ko je gost, sem što se zove Nikola. Nikola Đuričković se zove naš gost, bio je, naravno, ja sam bio zamenik načelnika službe izvršenja u RRA. Da, inače, TV ne gledam, kaže, čak ni vaše pravo da ne znate ništa, odnosno ono što je rečeno, vaše pravo da znate sve, slušam radio, Glas naroda i na internetu patriotske sajtove, ali i ruske vesti. Srdačan pozdrav vama i vašem gostu od Mirjane. Mirjana, mnogo vam hvala. Zahvaljujemo obojica na ovom lepom pisamcetu. Mi smo, šta da vam kažem, u tom nastojanju da kažemo mnogo, nismo baš potpuno demistifikovali RRA, ali ono što ti znaš o tome, mogli bi još da iskoristimo posle jedne numere koja bi dobro došla, možda jedna pesma, pa da se vratimo, pa da malo više vremena posvetimo zaista našem razgovoru o radiodifuznoj agenciji, koja treba da se demistifikuje zbog nje same. Pretpostavljam da bi mnogo bolje funkcionisao i taj sistem i... Pa kad bi radila svoj posao, jednostavno, da. Onda bi sve to... Jedna takva agencija je potrebna u ovoj državi i sve države imaju, kako kažem, institucije koje se brinu o programu medija. Vratit ćemo se posle pesme našem razgovoru. Budite tu, 3615-361. Snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda. .rs. Marko Janković Show. Nikola Đuričković u studiju i došli smo do situacije u kojoj treba da kažemo, da demistifikujemo, da kažemo nešto, Nikola, onome što možda najviše interesuje naše slušalce, a to su pare. Redovi veličine, para. Sećam se kad je zatvoren Radio Kriket, koji je emitovao svoj program i nije u onom prvom turnusu dobio dozvolu. Onda sam gledao da su mnoge radio stanice i televizije dobile dozvolu. Tad je ugašen veliki broj radio stanica, među kojima je jedna bila i Radio Kriket. I onda je došlo do toga da mnoge stanice radio i televizijske koje su konkurisale dobiju frekvencije i nacionalne i regionalne i lokalne, i one su onda plaćale neke silne pare. I sad bi možda bilo dobro da čujemo red veličine, s obzirom na to da su to sve na neki način građani plaćali. A ko dobija prihod, kakvi su prihodi i kakvi su rashodi i šta sa viškom prihoda? Prosto, da, što se tiče kriketa i gašenja tih medija koji su konkurisali i nisu dobili dozvolu, to je nešto što su oni prihvatili. Taj sam konkurs je bio totalno neodređen i nedefinisan. Znači, potpuno na volju saveta RRA, koji je odlučio kako je odlučio. Znači, dozvole su dobrom delu date ljudima koji nikad nisu bili u medijima, što je malo apsurdno, ali jednostavno im se moglo.
Tako su, tu je greška i Pere Kriketa koji je uopšte ušao u tu priču, ali zapravo ne on sam pojedinačno, nego tadašnji mediji nisu trebali da prihvate tu vrstu utakmice u kojima nisu postavila pravila. To je važno, to je. Kako kažem, jednostavno da su bojkotovali to i da su rekli mi nećemo izaći na taj konkurs koji nema nikakve propozicije. Znači, tek kad budu postojale propozicije po kojima ćemo mi znati da nećemo biti oštećeni, jer smo recimo uložili dobar deo svog života, rada, novca u to, i imali su puno pravo da traže da to bude transparentno. Da, da. A ne ono zakukuljeno i zamumuljeno. Tada je Šekić dodelio i samom sebi frekvenciju za svoj privatni radio indeks. Da. Privatni radio indeks i ne znam da li... Ali on to odmah i otuđio, zapravo prebacio na, pa, na dobro, čoveka to... koji radio marketing. Mislim, prosto je nevjerojatno da čovek koji radi marketing... Ekstremni nepotizam. Kupi nacionalni radio, jer neko ko nije imao novca ni da kupi pristojan auto, kupio je nacionalni radio, mislim. Takve stvari su neverovatne. Idemo dalje, samo kratko pitanje još, ako je neko na vezi, samo da vidimo da li ima neko pitanje vezano za ovo. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Rade iz Batočine. Slušamo vas, Rade, samo kratko i nejasno. Evo, vrlo kratko, Marko, da pozdravim tebe i gosta i celu ekipu. Samo sam htio da kažem, u vezi ovih satelitskih antena, ja je koristim, imamo ih dosta, pogotovo u centralnoj Srbiji, zbog fokusa, nismo svi slušali fokus sa tim satelitskim antenama. Apsolutno mnogo nas ima, budite sigurni, pogotovo ko koristi Total TV. Znači, možemo da uplatimo ako nije velika suma. Sutra da ubacite, to je bolje nego bilo kapa, ko još može sa internetom. Evo, ohrabrili ste nas, pa ćemo da vidimo. Apsolutno, molim vas, ovog momenta sada pustite, pa centralna Srbija će vas slušati. Evo, nama će naš dragi gost Nikola da pomogne u tom tehničkom u realizaciji. Ja i njega pozdravim i vas posebno, budite sigurni, mnogo bolje je nego preko interneta. Pa nismo svi edukovani da radimo, dobro, imamo internet. Naravno, mnogo vam hvala. Hvala, sve najbolje. Znači, pa da, to je tačno. Pa i najčešće u stvari, zapravo sam televizor je lociran u dnevnoj sobi. A kompjuter je često postavljen u nekim pomoćnim prostorijama ili spavaćoj sobi. Ili je to laptop koji ima zvučnike koji su loši. Je ovo skupo što ti znaš red veličine tih para za zakup Utelsata East 16? Pa cene padaju. Ja mislim da je mesečno negde oko 1.500 evra, ali nemojte to... To nije baš jeftino, da. Nije jeftino, ali... Mislim da će moći da se to donira. Zemaljsko emitovanje je čak i skuplje, jer... Ajde u to zemaljsko. Ajde vidimo sad ovo. Ajde vidimo koliko bi nam RRA uzeo, kad bi, na primer, kojim slučajem, kad bismo bili podobni i kad bi, recimo... Sonja Biserko ukazala prstom i rekla pustite Snagu narodu. Da. Šta u tom slučaju? Kad bi ona pokazala to i onda bi Porfirije rekao dobro, to košta? Pa koštalo bi sigurno puno. Ali evo, ne Porfirije. Prethodna ekipa koja je bila povoljnija od Porfirija. Ja sam se obratio Cekiću i Vasiću, koje inače lično poznajem. Vasić mi je bio školski drug. Cekića i njegov radio indeks sam bezbroj puta spašavao volonterski, zapravo, jer ja njima nisam naplaćivao računajući da oni nemaju novca. On kad je maznao radio indeks, tad je Veran Matić maznao B92, mislim, tako da znaš tamo. Da, pa znam ja dosta o tome. Znam da znaš, nego rekao da te podsjeti. Da. Da, maznali su te omladinske kao radio stanice. Pa nisu maznali, oni su zapravo zadržali nazive. Ja lično sam im predvideo maltene i datum kada će ih RTS ugasiti. A na osnovu čega su oni privatizovali to? Nisu oni privatizovali. Kako nisu? Šta je ovo? Sam naziva ništa. Samo ovako.
da ne bude zabor. Pa ajde, to mi ovaj, mislim, ja neću da branim, naprotiv, ja napadam. Ne, ovaj, ne treba ni da napadam. Ja samo se služim istinom. E, to. Znači, kako kažem, što se tiče Cekića, ne trebamo pripisivati ono što, što nije. Ovaj, Radio Index je bio radio u okviru Radio Beograda. I ovaj, jednostavno oni su kako kažem u vrlo kratkom roku rekli da je taj radio switch off, znači da se gasi. Prethodno sam ja njima već rekao da će to da se desi i da treba naprave alternativu. Alternativa je značila drugi prostor sa kompletnom opravom neophodnom za rad. I ovaj, to se uradilo u, u prostorijama u Beograđanci, su postavljene ovaj, oprema, gluva soba i sve što je bilo potrebno i elektronska oprema, linkovi, predajnici, sve je bilo spremno. Ali imala 17. spratu je bilo, da. Jeste, i ovaj, kako kažem, bukvalno tu noć kad je Radio Beograd rešio ponoć da isključio, ponoć je isključio i prostorije su napuštene. Ništa iz tih prostorija nije odnešeno, znači Radio Beograd je ušao u posed ovaj, opreme tog radija i prestao s emitovanjem. Zapravo ugasio taj, kako kažem, Radio Index. Dobre. Koji je tad, do tad postojao. Ovaj, oni su praktično uz minimalne izmene u nazivu, čak više formalne nego što su stvarne bile, nastavili da emituju ovaj, već sutradan iz Beograđanke. Tako da ti ljudi nisu ostali bez posla, taj radio i dalje nastavio da radi i funkcioniše i taj radio je zapravo delovo bar kao patriotski, kao neki pravi srpski radio i širili su istinu. To nije sporno i ja u principu sam ih zato i pomagao. Svetislav Stojanović, saznao, da, Sveta Stojanović je bio mentor Nenadu Cekiću. Tek kasnije sam saznao da je taj radio počeo da finansira Soroš kao i B92 i da praktično je prešao na stranu našeg neprijatelja koji u stvari ima interes Soroša i Amerikanaca je suprotan nacionalnom interesu. U saradnji bio sa vlastima DOS-a koje su takođe bile uglavnom sem Koštunice i Velje Ilića uglavnom bile antisrpske. Da. Znači, poklopilo se sve. I mediji, i to dva omladinska medija, B92, je tako, i Index. Da. A kako su oni to privatizovali, to mi nije jasno. A kako su privatizovali šta? Svoje te stanice. Index je ipak bio, prvo, Radio Index bio u sklopu Radio Beograda. Bio je ugašen. Radio Index je ugašen. Oni su zapravo samo ime zadržali. Da. Oni su zadržali samo ime i ovaj, ime nije bilo zaštićeno. Samim time ovaj, nije to bila privatizacija. Ovaj, ime ne može da se privatizuje. Ako nije zaštićeno, pa evo i recimo sad, vi niste zaštitili ime Snaga naroda. Jesmo, jeste. Ali nemamo kod koga. Aha. Pošto nas niko ne štiti. Šalim se, naravno da ovaj, zaštitit ćemo. Mislim jednog dana. Da. Ne može Snaga naroda od naroda. Šta da hoću da kažem, recimo, može se desi da ovaj, Soroš otvori paralelno drugi radio koji se isto zove kao vaš. Ali ne može bude Snaga naroda, jer niko više u ime naroda sem nas ne može, jer mi imamo monopol na narod. Je li tako? Narode moj! Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Verdu Gajić. Slušajte i postavio bih par pitanja. Ajde, izvolite. Izvolite. Slušamo vas, Gajiću. Dobro večer. Da, dobro večer, izvolite. Evo nekih, piše ovako par tehničkih pitanja. Ako će već analogni deo spektra da se isprazni, šta sa tim propusnim opsegom i tom širinom koja ostaje nepopunjena? Na koju širinu mislite? Pa sve što je analogno emitovano. UHF i DHF. Sve kompletno. Znači, ne, analogno. Digitalizacija će praktično pokriti četvrti i peti banda ovaj, analognog emitovanja. Tako da treći band ovaj, neće biti ovaj, kako kažem, predmet digitalizacije i
Treći band praktično bi trebalo preuzmu drugi servisi kao što je DAB i još neki servisi. To u UHF-u govoriš. Ne, ne, VHF, VHF je treći band. A, da, treći band. A četvrti i peti band su UHF servis u stvari. Koji isto ostaje prazan prostor o kojem slušalac govori jeste između dva kanala analognog emitovanja postoji prazan prostor. Međutim, kod digitalnog emitovanja praznog prostora neće biti. O čemu se radi? Radi se o tome da su digitalno emitovanje sam signal pokriva širinu, ali bukvalno kao što kažu ragastovo od vrata. Znači, sam signal je savršeno pokrio taj kanal i sljedeći kanal preuzima sljedeći opsek. Razmak između ta dva kanala je minimalan i u principu se nema potrebe koristiti pošto će unutar ovoga otišli smo suviše u širinu u tehničke tehnike. Da, nemoj, preterao si se. Vidite zbog čega se pitan. Da, znao sam zbog čega. Ako, neću da ako nama eter bude bio prazan, jer će sad ide preko kabla, da, ili preko nekog IP servisa. Moje pitanje je jednostavno šta sa tom prazninom. Ja ne verujem da će vojska ili policija da ostavi sve to da bude čisto. Uzet će, ba policiji to ne treba pretpostavljam, pošto policija ima dovoljno. I... Ba ne ima ih dovoljno preko, ja sam prijavio krađu pa nisu mogli da dođu za 6-7 sat. Ma imaju one zaštićene, skremblovane svoje... Da, oni koriste tetre. Zapravo, nijedan deo spektra neće ostati prazan. Spektar se koristi sve više i resursi u tom vidu se radikalno više koriste. Dobro, u tom slučaju sam ja bez osnova paranoičan. A, dakle, vi ste se zabrinuli. Ja bih rekao ovako, ponekad, naročito zadnjih pola godine, možda i godinu dana, ja nisam više stigao siguran da li je ustav ove republike, ovog prostora, zemljišne prostorije, nazovite kako ga daćete, važeći ili nije. Jer je ovdje sad što ste pričali, vi pričate o preuzimanju imena, o praktično preotimanju ili otimanju nečijeg resursa, nečije intelektualne svojine, svojine na kraju krajeva, a pre svega svojine. Jednako kao što je bilo pljačkanog stambenog fonda 90-ih, početkom 90-ih, kad se kupovali stanovi od 70 kvadrata za 50 maraka. Pa nisu se kupovali, to je navodno... Ti stanovi koji su plaćeni su u stvari bili vlasništvo građana koji su ih dobili, jer oni ih nisu dobili na lepo korišćenje. Ne na korišćenje. Ti stanovi su u stvari trajno dobijeni zbog toga što je narod ulagao u njih svoj rad. Zato, za toliko su nam plate bile, recimo, ako sam ja dobio kao stan koji sam platio 100, 200, 300 maraka ili 1200 maraka, koji naravno nije tržišna vrednost daleko od toga, ja sam ga dobio, nije trebao ni to da plaćam, taj prenos, ali ne znam zašto smo to platili, ali smo dobili te stanove na osnovu onoga što je, što smo radili. Niko nije dao nama i poklonio te stanove. I ta priča da je nama komunistička država poklanjala stanove, a sad ne daje, to je laž. Zar nije u taj stambeni fond ulagao svako ko je radio u to? Jeste, i svako je trebalo i da dobije stan. Pa nije. E pa to je već druga stvar, to je nepravilno. Naravno, neki su dobili. Pa to nije. Ne, to je jako važno, to je važno, ali zato su krive vlasti koje nisu umele da rasporede to. Pa isto se sad radi. Pa to je sve improvizacija. Ako kažete da je ova država nepravna, jeste, nepravna je, neustavna. Ustavni sud Srbije nije ispitivao ustavnost Briselskog sporazuma. Pa šta smo tamo ih tada pričali? Pa naravno, pa šta da pričali? Ako je. Ovo nije država. Ako je suspendovan ustav, naravno, onda je ovo diktatura. Pa nego šta je nego diktatura? Ako nije suspendovan ustav, onda je veleizdaja. Jeste. Za najtežu kaznu. Jest, ako jeste suspendovan, ja bih volio da znam da to neko javno kaže, onda bih znao šta da radim. Pa neće oni da vam kažu, oni vam nisu rekli ni da će da izdaju kosmet, pa su izdali. Ali rekli su da će da srede situaciju. Pa rekli su da će srede tako što je sad implementiran ponovo sudski, ako ste čuli, danas je valjda sudstvo implementirano na teritoriji celog kosmeta od strane šiptarskih terorista. Da. E pa to je... Znači, ta zajednica srpskih opština, verovatno, bit će nešto kao...
To je budalaština, pa to je budalaština koja je zamazivanje očiju. Mi smo se borili protiv toga izrazito, eto. Da, to je bolje. Se bave komunalni. Bolje je o tome da razgovaramo nego o praznom prostoru na UHF-u i VHF-u, jer Znate zbog čega to pitam? Par puta sam pratio Alexa Jonesa, onog čudnog čovjeka iz Austina, mislim da je. On ima neki Infowars portal i što ide kao radio, ide i kao televizija, razgrano je svoju operaciju maksimalno. Jednom u nekoj emisiji pre godinu i po dana otprilike, to je bio jedan kratak pasaž, tu sam neku priču o tome da kad sve pogase i kad pređe na kabel, znači ničeg nema u etru, da ide kao slobodan elektromagnetni talas, da se otvara širina koja bi recimo mogla se koristiti za praćenje RFID čipova ili tako nekih čuda. I zbog toga se postavio pitanja, gospodin je sasvim uredno odgovorio. Sve je u redu, nego eto, zamajavamo se malo ipak time da ne bismo, a znate zašto se zamajavamo? Da ne bismo otkrili koliku lovu nam otimaju u RRA za to da budemo moralno-politički podobni i da naš medij koji posjedujemo može da dopre do naroda. Gledajte, ne znam za RRA, ali znam za, recimo, javne nabavke, znate, ili imao sam jednog prijatelja koji u vreme kad sam ja počeo da studiram elektroniku, on je bio na Vojnoj akademiji. I dobro, bilo je tako vreme, napredovalo se, malo ranjavan, pa malo i nije bio raspoređen na poslove koje bi mogao da radi sa takvim zdravstvenim stanjem. Sve od skupa, 2004. reši da se skine, tuži vojsku i dobiju za neke dobre pare. Oni mu to još nisu isplatili u celini, ali njemu to nije ni bitno. Pošto je bio tehničar, pa onda je bio na logistici, sve jedno. Znači, iz generalštaba on se skinuo, otišao i sad radi kao privatni konsultant neke engleske firme. Gledajte, ja ga nisam hteo da ga teram da mi kaže koja je, a on baš nije imao volju. Poštujem to, nema problema. I sad nešto smo pričali kako zemlja. Ja pričam kako moj fond zdravstvenog osiguranja ne može da mi nabavi nov hard disk da nije repariran ili polovan. Kako imam probleme sa tonerom, sa ovim, sa onim i kako je uopšte siromaštvo jedno, ovako, besno. Gledam, pa dobrih 5 minuta mi slušao ovako, gleda, ali gleda mi kao Marsovce. Ili kao što bi gledao dete. Znate ono kada dete laže? Dobro. Vam priča neke priče, levo, lesno, nešto je on uočio ili ona i tako. To je i kolika je tu lova, ajde da bude. I on meni kaže lepo kao, pa brati, ti ne znaš ništa. Pa kao, ja sam samo u zadnjih 5 godina ugovorio za nešto malo manje od milijardu evra. Malo manje od milijardu evra poslova. Nešto je samo prošlo preko nas. Nešto je kao došlo do nas. A provizija? I od cele te sume. Njemu firma isplaćuje bonus. U nekom procentu. Provizija kao što? Da, provizija klasično već. I rekao, bato, pa kako se ti osjećaš kao bivši oficir? Pa kao loše. Neko, eto ti sad si radio kao generalštabni oficir, bilo ti loše. Ti izgledao da izdaješ zemlju, a onda ti se angažuo za... Ajde da ovde završimo ovo, hvala vam puno na tome. Nema problema i hvala. Prijatno, sve najbolje. Da, zakon o radiodifuziji kaže izdavanje dozvola za emitovanje, član 11. Ti ovo znaš 100% na pamet. Za emitovanje programa putem zemaljskog, kablovskog i satelitskog prenosa, digitalnog ili analognog, agencija izdaje dozvolu po postupku i prema kriterijumu utvrđenim ovim zakonom. Vidiš da je sve u zakonu, u topuzu, a ne u zakonu. Emitovanje programa putem globalne informatičke mreže, internet webcasting, ne podleže obavezi pribavljanja dozvole, ali se odredbe ovog zakona primenjuju na sadržaj programa. Evo, prete nam iz radio difuzije. Da. To je interesantno, da od skoro pazi, je ta klauzula neko... da je to prošireno i na satelitski prenos. S kojim pravom na internet i na webcast? Praktično, pošto satelitski prenos nije nacionalnog karaktera, jer satelit ne može da vi pokrijete samo ovu našu državu, pokrivate celu Evropu. Zapravo, ako emitujete program u Srbiji, onda je nadležna Republička radiodifuzna agencija. Ako emitujete recimo u nekoj drugoj državi, onda je nadležna ta druga agencija, što znači
Ako vi imate, kako kažem, u nekoj stranoj zemlji studio i odande emitujete deo programa i deo odavde reemitujete i tako dalje, vi možete da, da, da pokrenete taj program. Ako emitujete odavde, samo odavde iz Beograda, onda definitivno nadležna je po novom Republička radiodifuzija. A kako je nadležna? Koje ona pravo ima na globalnu internet mrežu? Pa međunarodni je sporazum takav da radiostanice koje su locirane u, u nekoj zemlji dobiju odobrenje svojih, kako kažem, autoriteta. Da, znači, u ovom slučaju je autoritet je RRA. Ali, ali je globalna mreža opšte narodno, međunarodno dobro i ne podleže kriterijumima ocjenjivanja jedne zemlje. Globalna mreža je internet mreža. Globalna da, internet mreža, ja o njoj ja govorim. A ne, za, dobro, onda se... satelitski prenos. Dobro, dobro, o satelitskom pretpostavljam da mogu, da, ali ova internet mreža još uvijek ne može bude obuhvaćena tim zakonima, ona ima svoje međunarodne zakonitosti koje su globalne zakonitosti. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Da vas pozdravim. Hvala. Ja sam Jovan iz Gornjeg Milanovca. Ovaj, voleo bih da vam postavim jedno pitanje. Sad nije direktno vezano za RRA možda, ali jeste za program koji gledamo. Ajde. Ovaj, pitanje je ova serija Ravna Gora Radoša Bajića, koja, ajde kažem, ide u na nacionalnoj frekvenciji. I ovaj, htio sam da pitam ko je izabrao tu temu sada da se ovaj prikazuje, a na primjer nije prikazana gotovo, ja mislim, nijedna serija igrana nije snimljena ili film o recimo Solunskom frontu na primjer i tom pogromu Srba u Prvom svjetskom. To će Sonja Biserko pa, i Nataša Kandić. Tema nije sporna, ni jedna ni druga, ovaj, sporan je samo sadržaj. Znači, da li je to istorijski tačno ili nije. Ako se pravi neka serija, bilo o Solunskom frontu, onda treba, tako da, pravi da, onda treba da se pravi po istorijskim podacima. U, i da je pravi znalac. Da, da bude, kako kažem, verodostojni prikaz stvarne, stvarnih događaja. Tu može nešto malo da se, ajde da kažemo, ekranizacijom daju možda neki fragmenti koji možda nemaju istorijsku podlogu, ali sama suština mora biti... Ali možda je pravljena parodija na četnike. E, pa ovo je verovatno rađena parodija, ali pošto je rađena suviše precizno, kažemo, u smislu loše predstavljanja četničkog pokreta, kraljevine i vojske, regularne vojske tadašnje srpske države, ovaj, mislim da nije ni kao parodija. Ovaj, nije dobro došlo. Da. Da. Strašno. Ništa, hvala vam. Ako hvala ste, vama. Prijatno vama, pozdrav. Došli inače, inače, ta satanizacija ovaj, Srba, koja je počela još 80-ih godina, ovaj, krenula je sa američkog kontinenta, očigledno sa, sa namerom da, da se Srbi, ovaj, kako kažem, prikažu u najgore mogućem svetlu. I pošto tada su to dosta nevešto radili, oni čak što više izgleda nisu znali ni koje smo mi boje kože, pa su bili ovaj, neki teroristi Srbi koji su crnci, pa se, kako kažem, ovaj, prezivaju ime i prezime, daju hrvatsko ime i prezime, pa ovaj, svakakve zabune su bile u tim početcima, ali su se brzo posle ovaj, da kažemo, malo naučili, pa su znali da mi nismo crni, nego smo beli, pa su znali čak i imena da daju ovaj, srpska tim negativcima. I zapravo gotovo da nema ni jednog američkog i zapadnog filma koji su bar na našem tržištu prisutni, u kojima nisu nešto satanizovali srpsko ili Srbe i tako dalje. Znači, kad god su negativci, to su gotovo pod obavezno Srbi. Druga stvar, ovaj, taj sadržaj koji se kod nas plasira ne plasira se samo u tom obliku da nas prikazuje ovakvim onakvim, pa čak to rade i u domaćoj kinematografiji. Mi imamo gomilu naših filmova koji nas prikazuju nagrđeno u odnosu na stvarnu situaciju mnogo lošije, ovaj, a zapravo neki narod ćete upoznati upravo prema njihovoj kinematografiji, je li tako? Dalje, ovaj, uticaj kultura, mediji, kako kažem, u smislu
samog uticaja kultura, on se radio i još uvijek se radi i što se tiče islama, kako kažem, američkog govornog područja ne govorimo. To je upravo ono što smo na početku emisije govorili. U bilo kojoj zemlji vi nećete čuti ni kaubojski film na izvornom jeziku, nego isključivo na nacionalnom jeziku. Sve zemlje štite svoju kulturu, upravo tako, i jezikom i pismom. Mi ne štitimo ni sobstveni ni jezik, ni pismo, znači sve živo puštaju, sve može na našim medijima. Zaključak je, mi nismo mi, znači ono koga zoveš mi... Mi gubimo nacionalni identitet. Da, gubimo, to i sve. Neko to radi namjerno ovde u našim redovima i neko je... Planirano, planski, zna se, ne neko, nego zna se ko. I plaćeno, plaćeni su. Vrlo, mislim... Vrlo plaćeni, dobro. Na nivou, nas kao države to nije ništa. Ukoliko to su smešne sume. Da. Ali na nivou pojedinaca koji su uključeni u to, a naravno RRA je vrlo uključen u to, ja to mogu da dokažem, imam jako puno dokaza, ja imam preko 80 stranica raznih dokaza, dosta fotografija, dosta... Evo jednog praktičnog primjera koji sam nedavno čuo i koji, mislim, mene strašno zgrozio i iznenadio. Dragiša Kovačević, koji drži SOS kanal, koji je otvorio, ja mislim, delimično i opremom studija B koji je maznuo tamo, ali dobro, to je sad priča duga, da. To treba da se pokaže i dokaže, ali u svakom slučaju taj Dragiša Kovačević napravio je tu televiziju SOS i sad ništa ne bi bilo sporno da Dragiša nedavno nije dobio neke silne pare kao odštetu zato što se kao to ne vidi, da, ne znam, imao je smetnje. Više milijonsku dobio pare i sad ja se pitam kako je to dobro smuvano, o čemu se tu radi. Da li to... Nije sporno da je imao smetnje. Naš frekventni plan je felaričan, napravljen je pre više od 20 godina. I samo on 30 godina već. I taj frekventni plan je podrazumevao samo tri televizije u etru. I neke još po neku lokalno. Znači, vi praktično tada niste imali više od 4-5 kanala što ste mogli da uhvatite preko antena. Na taj frekventni plan je nakarikano jako puno još televizija. A kako kažem, analogni signal televizije je strahovito osetljiv na smetnje. E sad, sve televizije to trpe, pre svega zato što je taj frekventni plan urađen nakaradno, ali kako kažem, što se tiče Dragiša SOS-a, on je naravno imao te smetnje kao i svi ostali. Jedino o čemu se radi, zakup, odnosno nadoknade koje je trebalo plaća RRA i RATEL-u su toliko velike da on to kroz marketing nije mogao. Koliko velike? Pa, znate kako, ja i sad... Ja može red veličine sume, neki grubi, ne treba mi suma. Realno, on kroz marketing nije mogao ni 5% da namiri tih te troškove. Što znači, da ne govorimo gde su plate i gde je struja potrošena. Nije on mogao ili znači, nije mogao niko? Pa, ne. On je specifično zato što on nije mogao da emituje recimo turske serije koje plaćaju baš. Ali je mogao da emituje utakmice i da uzme od sportskih klubova dosta. Ali je to mnogo manje. Druga stvar, poznato je da svi sadržaj koje forsira Soros i koji forsiraju, ajde kažemo, druge nevladine organizacije, znači da li Soroševa ili druge, hrvatske, turske i tako dalje, su dobro plaćene. I televizije ne bi prosto mogle da izmire svoje obaveze prema RRA, RATEL-u i zakupe, vrlo velike zakupe koje uzima RTS za njihove lokacije. Jednostavno, jedna takva televizija, kao što je SOS, koja je bila orijentisana samo na sport, a i tu ima naravno. A ima para u sportu, i tu ima naravno, ali nedovoljno. Da, i njemu tako je falivo. Da je njemu bio teret, on je bio prisutan u kablu. I on ima prihod iz kabla. Njega terestrijal nije zanimao. Za njega je terestrijal bio vruć krompir. Ali zašto je dobio to? To je dobro pitanje. Da. Jednostavno, RRA je na volšeban način van zakona ugasio taj medij.
Kakav je tu dogovor između njega i RRA, to verovatno oni mogu da objasne, ali naravno da je na sudu dobijen spor i da je Dragiša dobio milionsku sumu u evrima kao nadoknadu za pretrpljenu štetu, a da same štete gotovo da nije bilo. A RRA mu nije sporio. Njemu je taj, to bilo samo teret. On je samim time što ga RRA ugasila, više nije imao obavezu plaćanja ni prema RRA, ni prema Ratvelu, ni prema RTS-u. Ali je ostao u kablovima ladno, bez ikakvog gubitka. Ali je ostao u kablu, da. I dobio spaj. Njemu prihodi nisu značajno opali, ali je dobio veliku sumu. Ali mu je pala sekira u med, jer ume da sekiru izvadi iz med. Ovaj da je ubaci u med. Jeste, tu je vrlo, kako kažem, lako uvideti da tu ima neke veze jedno sa drugim. Naravno. I da... Naravno. Da je to bio neki dogovor. Dobro već. Halo. Zdravo druže Marko. O, zdravo druže. Pozdrav drugu Đuričkoviću. Dobro večer. Druže Miladine, izvoli. Ja bi sam da postavim samo pitanje drugu Đuričkoviću, kako on komentariše sramno gašenje trećeg kanala. Aha. Treći, 3K. I to je, ne da je sramno, nego i jako glupo, mislim, bilo. Kako je moguće uopšte da se takva budalaština jedna i sramota jedna desina da se ugasi treći kanal? Pa to je preprodaja, mislim, prosto je resursi koje je imao treći kanal nekome su RTS-u, trebali. Je to bilo RTS-u? Da, RTS je bio imao treći 3K, kanal, jest. Da. Jednostavno dogovor. To je bio dogovor unutar RTS-a, RRA i Ratela, odnosno Ratel mislim da tu čak i nije imao nešto mnogo veze, pošto Ratel ne odlučuje ni o licencama, niti bilo čemu. To je jednostavno ugašeno iz interesa. Kakav je interes tu direktor RTS-a imao, kakav je interes... Tu je Miklja bio, čini mi se nešto. Miklja je bio tu, da. Sin Miklin, da. Da, RTS-u je tu bio samo teret. Teret koji je gledao da umanje. Ja mislim da bi RTS i drugi kanal vrlo rado prodao. Mislim, ne govorimo o RTS-u kao instituciji, kao ljudima koji rade u RTS-u, nego o vrhu RTS-a koji bi zarad svojih ličnih interesa... Ali taj treći kanal je mogo da ima samo politički program, recimo. I to bi bilo dosta gledano. Samo politički program. Znači, to se verovatno nije žalalo. Kad se završi prenos skupštine ili kad nema prenos skupštine, onda političke emisije. Po 3 sata dueli i to. Ranije su bili dueli na kod ovog Vujovića tamo, druga Vujovića advokata, kad je bio, pa to je bio duel. Recimo, ili ne mislim samo duel, nego ono gosti, političari sedu u studiju. To su bili razgovori po sat i po šta je ovo, sad pričam sat vremena, njih petorica, ne čuješ ništa. I nemaju veze sa životom, drugo... Pa ne čuješ ništa, mislim. Drugo Vujović je to pravio. Priča, recimo, sa drugom Brankom Kitarovićem, 2 sata na palmi. Pa sve drugovi, da. Dobro. To je da čuješ malo da ovo dola. Šta ovo? Ima šest sedi tamo, oni gostiju. I šta vam možda kažeš za sat vremena? A i ne pita ih niko ništa. Pa ne, onaj samo priča, glavom vodi šou, da ne imenujem sad toga. Da. Znaš, on vodi šou i on prekida, on tamo nešto počne interesantno, ovaj ga prekida i to. Da, nema ni pojma. Treći kanal je mogu da bude jedan politički, politički jedan kanal da se... Pa može to i drugi kanal sada, zašto ne bi mogao? Ali gde će sport onda, gde će skupština? Gde će sport, gde će ove obrazovne emisije koje još ima u tragovima, mislim ono. Da. Pa RTS ima i treći kanal između ostalog, zašto recimo, tamo je stavio kulturu. Ali oni kažu da nemaju više taj treći kanal. Molim? Nemaju oni više taj treći, pa zato sam i pitao, pa taj treći kanal. Ima u kablovskoj televiziji. Molim? Kablovskoj televiziji postoji. A ovaj imate ovaj, da, ovaj digitalni, da. Da. Što oni kažu digitalni, RTS. Da, vidiš drugi... A ja imam Total TV, ja sam Total TV uzem zbog kvaliteta slike. Ali si se zeznao, to ti je... Kablovska nije mi je, bilo me neki smetni, nešto bez veze, i Total TV, ja sam zbog slike sam uzem. Ali to ti je od druga Soroša, drug Soroša. Ali nema, na Total TV-u nema ovaj RTS digitalni.
Pa i šta znam, nema puno sadržaja, nema na Total TV-u jer su ograničeni, da, ograničeni. E, Nova će ti... ovaj sad CNN, ovaj... Nova. Da, što gledaš. To je, da, to je RTL, ja mislim, ali je blizak CNN-u, tačno, to je Nova. Nova.rs. Baš je bilo, mislim da RTS baš treba da ima mnogo, mnogo posebnih programa, kao što ima, recimo, BBC, recimo sad, pošto evo, ja i Marko volimo klasični rok, recimo. Ima, yes. ima VH1, i to je VK1 i VH1 old ima i ona. Da, ima to i to je sad samo rok, znači onaj ko voli to samo to gleda i zdravo. Yes, zašto to RTS primjer nije mogo ko javni zvezd ima programe kao i BBC program, politički, kao rock, i, muzika yes. disco, šta ja znam klasična muzika, kao BBC da. Pa kao BBC yes. zašto to mora da se drži Željko Mitrović ovaj onaj. Tačno, bravo. Treba zadržati država. Mislim, tako društvo. Je, ne tako... misli država, nego društvo. Da. Tako je, Miladin. Tako je. Ajde, društvo. Da ne da... Ništa, da, hvala ti. Hvala ti ajde, mnogo. Prijatno, da, važi, prijatno. Pa kad bi se liberalizovali uslovi za otvaranje medija kod nas, pre svega za naše ljude i naše novinare, kad bi mogli to da, da rade taj posao, znači slobodno, što bi značilo i da dobiju dozvolu kao i vi recimo ali zdravio ne, dobijete ne, dozvolu, ali da to ne bude po političkoj podobnosti. Ovaj, Srbija bi imala jedno tržište gde bi se nudilo verovatno sve i svašta. I sad svako bi imao nekog svog kupca i ovaj, tu bi bilo i ono što kažu i političkih emisija koje su istinite i prava priča i bilo bi onih koje su spinovane, štimovane i kako god hoćete. Zavisi od političke stranke. I sad, ono, ljudi koji gledaju prosto gledali bi šta oni hoće. Ako hoće, gledaju ovo što su štimovane i spinovane. Neka ovaj, gledaju. Neka gledaju. Znači svaka roba ima svog kupca, jest. Je u normalnim ali zemljama. Ali bi bilo, pazi. Ali realno, bez političke podobnosti vi ne možete da otvorite televiziju, otvorite radio kod dok nas. Dok se ne promenite. I onda je to tržište zasnovano uglavnom ili na podobnosti, a najviše ka strancima. Znači, mediji koji se sad otvoraju su sve strane. Pa evo i taj radio indeks sada drže Slovenci. Da, ali vidiš šta je problem kod nas, isto gadan problem. Ja mislim, ako si ti pekar po profesiji, da bi onda trebalo da podneseš dozvolu, da tražiš dozvolu, da podneseš molbu za pekaru, da otvoriš pekar. Ako si mesar, da. Treba da otvoriš mesaru. Ako si radio novinar, treba da otvoriš radio. Ako nastave ovako, možda će i tu trebati moralno politička podobnost. Što bi meni sad držali tajkuni i ovi i oni televizije i radio stanice? Zato što im je to primarno najvažnije. Jer stanje svesti se formira upravo kroz medije najviše zato što su ljudi uglavnom se orijentisali na sedenje u sopstvenim kućama, slabo se druže i sve informacije koje dobijaju iz te čarobne kutije. Dobro veče, izvinite, ja drugi put. Ajde. Ovdje Borka, ali pozdravljam gosta i sad bih samo da mu pomognem, mislim, naravno nije mu potrebna pomoć, ali... Jeste, njemu je potrebno, da. Veoma interesantno, evo sad sam videla ono šokantno, a upravo potvrđuje se ono što on govori. Znači, moralna podobnost. Pogledajte, Vučić je pred svim kamerama podneo tužbu za B92 za korištenje kvadrata. To je videlo cela Srbija i rasejanje. Šta je podneo? On je oficijalno podneo tužbu kad je bio u opoziciji protiv Verana Matića. To su slikale sve kamere, čak yes. i B92 prema. A posle mu je Toma dao orden za vraćanje Bebe Popović. To je ta moralna podobnost, ali idemo korak dalje. Sad imate Kajlo na B92 koji vam kaže da je B92 skupio 120 tona uglja i gle čuda, dao je u Gračanici da ide preko crkve. Ali znate odakle je ugalj? Iz Kolubare. A ista ta Gračanica i Mitrovica imaju najveće rezerve najkvalitetnijeg energetskog uglja. Trepča, a čudo što nije uzeo B92 od Tačija. Znači, to je tako orkestrirana podobnost da je postalo mučno. Tač. I upravo je to problem i vlasništva i medija i, mislim, i takvih informacija da vama neko servira kroz humanost. Neko ko me je toliko opljačkao u ovoj državi, neko ko me toliko ponižava i bombarduje,
da mi napiše 2013. 13. decembra da je dao 120 tona B92 uglja Srbima u Gračanici i to da crkva raspolaže. A vidite, Borka, još nešto sa Kolubare. I sad upravo ovo što govori vaš gost. Ljudi, mi smo prebogati sa tehničkom logistikom za medije. Međunarodno smo super pozicionirani. Imamo fantastične ugovore sa UIT, sa tom međunarodnom organizacijom internacionalnom za telekomunikaciju. Borka, a to koriste privatni. Da, to znamo, Borka. A mogu ja sad nešto da vam kažem ovdje vezano za ovu novu televiziju, novu? Da. Evo ovako, kaže Beograd, kaže Anem, zabrinut što pojedini mediji najavljuju skori početak rada televizije Nova, koja nije dobila frekvenciju RRA i nije registrovana kao kablovska televizija. Zamislite to, a to je nemačka televizija. Ja mislim da su dobili dozvolu za kablo. A oni kažu, dobili su, na sajtu sam ja pogledala. A čega, a zašto Veran Matić recimo kaže da to nije ure? Evo, Asocijacija nezavisnih elektronskih medija pita nadležne da li TV Nova ima uopšte dozvolu za rad. Pa imaju, imaju dozvolu za kabel. Informacija što sam vam sad rekla. A da li ako se Veran ljuti? Ako je Vučić predao tužbu protiv Matića da koristi svojinu. Ali se Matić ljuti, a Matić je verna beba, on voli bebe, a beba Popović se vraća iz engleske službe i dolazi ovde, znate, nije to tako jednostavno. Mislim, samo vam je dovoljno da pogledate. Da se Vučić bori protiv korupcije, te prve tužbe protiv korupcije se nije setio. Yes. Znači, ona nije bila davno. Ali bori se, pazite, ali mnogo se ozbiljno bori i Veran protiv Josića, a Josić i Veran to su srca dva. Oni bi trebalo da rade isto. Oni se ozbiljno bore protiv suverenosti srpskog naroda. Tako je, Borka, to sam teo da čujem. Za njihov džep. Tako je, svoj na svom. Ako vi oduzmete identitet ljudima, njihovu dedovinu, trpate bez sudstva u svoj džep. Borka, hvala vam mnogo. Hvala, prijatno, drago. Šta kažeš ti nam sve ovo, molim te? Ovo šta reći? Ovo je samo pitanje za Nikolona. Niste pomenuli ovoga velikog vladiku. Došao na tu funkciju i imao on neku ideju. E sad nećeš moći da izvrdaš da kažeš nešto o Kofinu. Pa šta, mislim, zna da ti ne dozvolja da se psuje, ali može li jedna psu? Ne, dobro, neće. Ne, može li pjesma jedna? Pjesma može. Od Azri, Kurvini sinovi. E, to ću da ako bude mogo... E, nije... Ima, ne, Kurvene sinovi će Dragan da skine za sljedeći put, pa ću ja od ponedeljka... Ja sam bila ovako dobro, bi išlo u... Kako nije, Kurvini sinovi su inače svuda oko nas, tako da... To nije uvreda, to je pjesma, šta? Pa to je pjesma, nego kažem, oni su svuda oko nas, tako da imamo sa njima redovne susrete. Pa možemo to da uzmemo kao him. Pa mogli bismo, da znaš, Dragan, da uzmemo to, vidiš da ovi hoće da nam sad uvale ove nemačke televizije, ali pošto si ti tamo daleko u toj Severnoj Americi, ti ćeš odatle da propratiš ovu našu muku, pretpostavljam. Nikola isto znao, on je bio u Kanadi, ne znam da li upoznan sa tim zakonom, možda priča o digitalnim signalima, u Kanadi je odobren zakon, možda ove godine, nemam pojma, zapravo osigurano je da mora da ostane analogni sistem, da se ne smije ukinuti, da ona koji ima antenu, kao što su nekad ljudi imali, da to ostaje sa nekih lokalnih kanala, 20-25, nije bitno. Da, prelazni period, četvrti band je ostao analogno, a digitalno je otišao peti band i onda nema nikakvih smetnji između. Govore da će ostaviti u vazduhu taj signal, sad nema pojma da li je prisutan ili ne, ali pa tako priča. To je neki prelazni period i kao kažemo, inače Kanađani nikad ne vole nešto rade sekirom, znači kod njih je, kao kažem, sve postepeno i lagano, kao što su i sa kao kažem, engleskih mera prešli na metričke, i to su radili decenijama. Jeste, još uvek praktično nisu u potpunosti prešli. Ali da se vratimo na prvo pitanje što se tiče vladike Porfirija, to je jako interesantno pitanje. On je bio ranije u prvom sazivu zamenik predsednika Saveta RRA i Cekić je zapravo njemu imponovalo da ima takvog čoveka, jer je prosto
a i zapravo verske zajednice su dobile, znači ne samo Srpska pravoslavna crkva, nego uopšte generalno verske zajednice. A i Srpska ekumenistička su, crkva. Kako kažem, zajedno. Znači samim time i to ukazuje malo na ekumenizam. Druga stvar, kanoni SPC lepo kažu da, ljudi, da bilo ko koje naročito koje vladika ne može da se prihvata državnih poslova i da bude državni činovnik. I to u, kako kažem, lepo piše tamo, ja sam čitao da se takav ima odlučiti, znači izbaciti iz Srpske pravoslavne crkve ukoliko radi posao za državu za platu. I u stvari čak bio koji monah to ne može. Ovde je napravljen izuzetak i šta više, nakon 2008. Zapravo on izglasavanjem nepoverenja Cakiću dolazi na čelo te agencije i zapravo dosta menja politiku. Postaje dosta blagonaklon prema stranim medijima, prema jako zapravo svemu to, i prema hrvatskim, prema svemu što bi jedna normalna Cekić država trebala da brani svoj etar i svoje medije od takvih uticaja. Cekiću, vrati se, sve ti je oprošteno, druže, stari. Pa mislim, sad da kažem na ove tvoje reči. Nažalost, tako se u politici kod nas sve dešava, ide nekim Cekić je imao i malo srpskog u sebi, mislim, koliko se ja sećam, ali dobro. Pa za bio je bontovnik. Dobar poznat psihijatar Cekić, pa smo se zezali kad nekome treba kao eko Cekića. Aha. Pa možda i ovaj psihijatar. Znaš ko je isto dobar psihijatar? Jovan Marić. Znaš da se ono ženio bio sa psihijatrinjom? Sa onom mlađom psihijatrijom, sa ženom koja je isto psihijatar. A znaš zašto, drago? Ne. Zato što je Obama bio potreban psihijatar, verovatno. Ja, onda nemaju troškove. A onda su, kad je prestala ta potreba, onda su se razveli. Da. Jel valja ova? Ej, da ti kažem jednu, molim te, drago, ovo moraš da znaš. Za mene je, veruj mi, bolje čak i da nam Rusi ukinu gas, nego da nam ga Nemci ponovo puste. Znaš šta, grubo rečeno, ja sigurno nadam da će ruski tenkovi da zagrbe Beograd skorih dana, inače ode se dovrati. A jel ti se sviđa ova, bolje da nam Rusi makar i ukinu, nego da nam ga Nemci puste? Pa bolje. To je antisemitistička, mene će sad... Jel pričaš o gasu ili o nečem drugom? Ništa ja ne pričam, ja nemam pojma šta pričam, ja ovde pričam gluposti, ali... Pa zato... ruski ili nemaški gas, da. Ja sam zato tu da pričam gluposti, da. Prnuli su, nama ne možemo da dišemo od gasa. Drago, moj dobri, veliki pozdrav tebi, hvala ti, završava moju emisiju. Hvala Marko, dobio sam knjigu, zahvaljujem se. E, pa divno, pa hvala, mislim, ti si to lepo zaradio i zaslužio mnogo više. Nećemo o tome, hvala na knjizi. Hvala tebi, živ bio i sve najbolje, čujemo se. Imamo još jedno kratko, jedan poziv i završavamo, prijatno poziv. Ja dugo već čekam. E, pa čekaš. Četiri sata ćamim čekajući. Pa što nisi zvao ranije, bre, ti si najbolji za ovaj razgovor. Ne mogu da dođem na vreme, viš od Borke, od ovog, ono po neki po 3-4 puta. A vi šta rade, bre, čoveče? Četiri sata ćami čekajući. Gost je gospodin Đuričković. Tako je. Ajmo prvo pitanje. Ja sam kao neko kompetentan bio u Ministarstvu telekomunikacija. Nije tačno da ima 3 mreže, ima 6 mreža. Znači ja imam kompletan spisak. Pod broj 2. RRA je preuzela etar kompletan, znači frekventni plan koji je kardinalno pogrešan i to znate, koji je privatno urađen. Da, znači, sa pogrešnim frekvencijama, a to je upisan kao zvaničan dokument, a nije usvojen postojeći koji nekad postoji iz Ministarstva telekomunikacije. Postoji dan danas, samo što je gurnut u fioku. Ne, on je korigovan. Pa to, znate šta znači korigovan? E, to se upravo desilo sa SOS kanalom. Da. E, tako. Niko nije ni rekao da postoje 3 mreže, postoji 6 nacionalnih mreža. Tako je, 6 postoje nacionalnih. Jel trebalo Dragiša da dobije tu lovu ili nije, kažem? Dragiša je sasvim opravdano dobio pare, a kriva je kompletno Republička radiodifuzna agencija i RATEL. Znači, jedne druge agencije su katastrofalno napravili.
pratila lošim frekventnim planom, a agencija RR praktično... Peter, ajde kratko, još 16 minuta. Ajde, bolim te zašto se završava emisija, već je 7, ajde. Pa dobro, ništa, ono, nastavit ćemo drugi put. Ti znaš da je, ti znaš da je RR Kopaoniku napustila treći kanal VH je područja. A, ajde, znaš za to? Ne. E, sad ću da ti objasnim. Treći kanal VHF područja, najniži frekventni, koji je imao domet 300-400 km. Sa kime bi se, preko koga RTS, znači do bombardovanja, ponovo je obnovljen i onda NATO je zamolio, po navodnicima, naše da ugase predajnik i da završe priču. I ko je kriv za to? Ajde, da, Petre, možemo da napravimo jedan dogovor, molim te, ali da se javiš ranije. Pošto ćemo mi, ja bih zamolio Nikolu da u petak dođe ponovo ovde. Dobro. Da napravimo jednu varijantu da se ponovo javiš u petak. I da me uključite, naravno. Da te uključimo u petak, da, nekako ali ćemo nemoj, se... Ali ja zovem, ne mogu da dobiti. Pa dobro, dogovorit ćemo se, onda ću ja tebe pozvati, jer si ti jako dragocen za ovaj razgovor. Kako i ovaj, da ne? Eto tako, pa ćemo se dogovoriti. Ajde, svakako. Završamo emisiju, pozdravljam vas. E, pozdravljam ja tebe i hvala ti, izvini što moramo sad da prekinemo. Dođe, Nikola Đuričković je ovo bio gost, Dragan Arsović je tonski obradio ovu emisiju. Moje ime je Marko Janković. Dijana Milošević ulazi za nekoliko trenutaka sa svojim gostima, a ostanite i preko vikenda ovde u nedelju specijal Dijane Milošević od 18 sati posvećen izborima, naravno do daljnjeg. Izbori će sigurno biti smešni kao i svi naši izbori, ali šta da radim, naš cilj jeste da se smejemo što više i da budemo radosni, zato zadržite osmeh na licu i samo zadovoljstvo u sebi, jer tako je lepo biti srećan. Zbogom svima. Lako način.